Radioaktiv u gostima kod Šoleta Lazarevića u našoj reciklaži. Sa nama u studiju su gospođa Dragana Trivković. Dobro večer, hvala na pozivu. Hvala vama što ste došli. I pukovnik Ljubinko Đurković. Junak sa Košara. Imaćemo i uključenje Gorana Milenkovića sa Kosova i Metohije, tako da ćemo u ovoj emisiji razgovarati o Kosovu, svoj Srbiji i o Rusiji, nadamo se. Možda ćemo dotaći se i Zapada, koji se dotiče nas. Pokušat ćemo sad da uspostavimo vezu sa Goranom Milenkovićem. Dakle, počnimo onda sa našim gostima. Gospođo Trivković, šta osnovno se kristalizuje posmatrajući protekle izbore? Pa, iz vašeg gledišta. Je osnovni utisak ovih izbora da to nije, kako premijer Ostavci kaže, istorijska pobjeda Srpske napredne stranke, već je osnovni utisak da su ovi izbori protekli neregularno i da su pokradeni. Možemo sad da govorimo i o čitavom toku i izbora i koje su sve neregularnosti uočene i o izbornoj noći i o danima posle izbora, o tome šta se sve dešavalo, kako je vlast Aleksandra Vučića postupala pre svega prema opoziciji i kako je ona olako sebi dodelila ulogu da de facto ovi izbori, zapravo na izborima ne odlučuje građani Srbije, već odlučuje vlast po principu kako da montira rezultate izbora u skladu sa njihovim interesima. Dakle, po meni je to neki osnovni utisak ovih proteklih izbora. Kao što znamo, danas se održavaju ponovljeni izbori na nekim mestima. Čitavu sliku ćemo pogledati tek za nekoliko dana. Ja sam čula da je i danas bilo neregularnosti na jednom izbornom mestu u Vranju, ako se ne varam. Tako da je moguće da se današnjim danom neće završiti ova izborna agonija, već će to potrajati narednih dana. I mislim da je to jedna psihološka igra ove vlasti koja ide na to da zapravo iscrpljivanjem i pritiscima de facto utiče na opoziciju. Da ih ne samo demorališe, već i da stvori takav utisak o njima, što je jako loše. I eto, to je ovako u kratkim crtama, da kažem, moj neki utisak. Sad možemo da razgovaramo pojedinačno o svim tim detaljima. I ono što je takođe jedan veoma veliki utisak je da su pre svega izbori na Kosovu i Metohiji bili neregularni i da je u tome učestvovao i OEBS. Dakle, OEBS je de facto saučesnik, da kažem, ove vlasti u toj izbornoj krađi koja se odigrala. Demokratska stranka Srbije i Srpski pokret Dveri, naša koalicija, nije imala svoje posmatrače na Kosovo i Metohiji. Ja sam inače član predsjedništva Demokratske stranke Srbije i kandidat na ovim izborima za narodnog poslanika. Mi nismo imali posmatrače na Kosovo i Metohiji. Nama nije dozvoljeno da imamo posmatrače na Kosovo i Metohiji. Naši članovi, naši funkcioneri sa Kosova i Metohije su mesec dana pred izbore razgovarali sa OEBS-om i zahtevali da imamo posmatrače, što bi bilo logično s obzirom da smo mi učesnici tih izbora. Njihovo objašnjenje je bilo da mi ne možemo da imamo posmatrače zbog toga što smo van parlamentarna stranka i nismo u parlamentu i oni nisu dozvolili. Dakle, samo je Srpska napredna stranka imala svoje posmatrače, Demokratska stranka i Socijalistička partija Srbije. Ono što je došlo od informacija tokom izbora sa Kosova i Metohije i što su bili komentari članova OEBS-a je da oni nisu videli takav izborni proces ni u Africi.
i čak se desio jedan veliki incident da je Irac iz OEBS-a dobio šamar od nekih, pa ja ih nazivam čuvari reda i mira ove vlasti ili po drugim imenom možemo ih nazvamo batinaši, takozvani batinaši, to su čuvari reda i mira ove vlasti. Mislim, malo sam cinična, ali ovaj, mislim da su slušalci razumeli što sam htela da kažem. I eto, to je sve ukupno kada sagledamo šta se dešavalo od toga da je prva fotografija sa izbora gradonačelnika Siniše Malog sa osmijehom kako bacuje glasački listić u kutiju bez kontrolnog listića i bez pečata. To je fotografija koja je svanula u štampi, znate. Od toga da krenemo, pa od svega ovog što sam pomenula, na Kosovo i Metohiji je bilo slučajeva da ulazi čovek sa 200-300 listića koje ubacuje u kutiju, koje pretpostavljamo da su već zaokruženi. Na Kosovo i Metohiji su ustali mrtvi iz groba da glasaju za Aleksandra Vučića. Glasao je čovek od 144 godine. Posle toga je otkriveno, odnosno, posle toga smo imali jednog čoveka koji je, da kažemo, jedan iznajmljeni amaterski glumac koji je objašnjavao na Pinku i na ostalim medijima pod kontrolom vlasti da je zapravo došlo do greške, da nije glasao čovek od 144 godine, nego je on taj glasač i on ima 44 godine i zove se Sretan Branković. A elektronskom proverom je utvrđeno da uopšte nema pravo glasa. Pravo tako. I možda nije slučajno da je baš Branković. Ali, znate šta je poenta? Dakle, i ukoliko je njegov matičan broj bio pogrešno upisan, i u tom slučaju, i u drugom slučaju koji je ustanovljen, da matični broj koji on prikazao na medijima nije upisan u birački spisak, u oba slučaja on nije mogao da glasa regularno. Oko toga ćemo se složiti. Čini nam se opasnije od izdaje političkih vlasti i onih koji na kormilo države dolaze preko politike je izdaja institucija poput Republičke izborne komisije. A opasnije od te dve izdaje mora biti izdaja medija, jer građani bi umeli da zaštite sebe da su obavešteni o tome. Međutim, mi ništa od ovoga ne možemo da čujemo i recimo da to najbolje ilustruje govor u jednom trenutku Sanda Rašković Ivice obraća građanima, to je snimak koji ide, koji može da se nađe na Facebooku, preko Facebook portala, ne na neki drugi način, jer su sva ostala vrata zatvorena i pred njom se u tom trenutku nalaze i mikrofoni B92 i RTS. Međutim, ona kaže, moram da ponovim ono što sam juče rekla, a ni jedan od medija nije prenao. I onda podsjeća na biračkom mestu 5 u Kosovskoj Mitrovici 291 Albanac je glasao, a da ni jedan Albanac se nije pojavio na izborima, da su se ljudi potpisivali čak ćirilicom i neki čak i svoja srpska imena unosili. I to sve je nevidljivo za Republičku izbornu komisiju, prihvataju takve izbore. Pomenula je i Vranje, gde 463 glasača za Vučića pretvorena su u 513, a dala je primjer, recimo, Demokratskoj stranci je sa 82 smanjeno na 54, Dverima sa 231 na 52. I ta pljačka koju su izveli je takva da se nisu potrudili ni hartije da sklone. Možda nisu ni očekivali da će nekome da stane do istine i pravde toliko da će da ode u Republičku izbornu komisiju. Ali u ovoj tački imamo i izdaju, razume se, političara, izdaju institucija u smislu RIK, dakle državnih činovnika, koji su usput i visoke funkcioneri u glavnom odboru naprednjaka. Srpske napredne stranke, jesu. Srpske napredne stranke i, razume se, izdaju medije. Ponavljam što reče gospođa Sanda Rašković Ivić, moram da ponovim ono što mediji juče nisu preneli. Kakav je vaš bio pogled na medije Srbije predizborno i oko izbora i prateći ovu pljačku koja je sakrivena od građana Srbije? Pa znate kako, mi živimo u jednom potpuno medijskom mraku. Ako poredimo vreme vladavine Slobodana Miloševića, kad se govorilo o cenzuri, o medijskom mraku,
Znate šta, ono vreme je cvetala demokratija i sloboda. To je neuporedivo s ovim sadašnjim vremenom. Znači, tada je bilo i opozicione televizije i drugih medija, odnosno štampe. Mi sada nemamo mogućnost da kažemo šta imamo ni na Facebooku, to dotle ide, ni na internetu, ni na portalu nekom. Znate, neki portali koji objavljuju vesti koje niko drugi neće, a koje su vrlo važne, dešava se da oni budu hakovani, da budu oboreni i tako dalje. Ja mislim da to je nezamislivo zaista, da mi pričamo bilo kakvoj slobodi medija i demokratiji. Naprotiv, mi živimo u jednom potpuno medijskom mraku, u jednoj totalnoj cenzuri gde vi nemate mogućnost bukvalno nigde da kažete vaše mišljenje. Dakle, možemo da čujemo samo mainstream, samo ono što vlast zastupa, nikakvu reč koja je suprotna od tog mišljenja ne možete čujete. Na kraju krajeva mi smo imali u proteklom periodu takvu situaciju da ni u Skupštini Srbije nije bilo prave opozicije. I upravo je ovim izbornim procesom cilj bio da se i ne dozvoli u narednom sazivu da se čuje glas opozicije. Jer zapravo je to najveći problem Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Njima je lako da oni vode monolog, da oni pričaju o svojim velikim uspesima, istorijskim, neviđenim, da pričaju o radnim mestima, o fabrikama i tako dalje, koje uzgred niko nije ni video. Znate, nama se dešavalo u izbornoj kampanji da odem u neko mesto i pitamo, izvinite, a gde je ta fabrika koju je juče otvorio Aleksandar Vučić, da ljudi kažu, pa nema takve fabrike u ovom mestu, ili se dešavalo, postoji snimak, da smo posetili fabriku koju je prethodnog dana otvorio Aleksandar Vučić i rekao da je tu zaposleno 400 ljudi, da u toj fabrici nije bilo nikoga, da nije bilo zaposlenih i da nema zaposlenih. Zapravo su oni doveli ljude samo da naprave jedan tu performans, da slikaju, da stave u medije i da to koriste u svoje marketinške svrhe. Mislim, to nije ni jedini primer, ni prvi, nažalost mislim da nije ni poslednji. Imali smo slučaj isto otvaranje Prokop stanice koja je prekrečena, otvorena. Posle toga sutradan, kogod je došao tamo da snimi, da pogleda, mogao je da vidi da tu zapravo ništa nije urađeno. Ova vlast opstaje samo na marketingu, isključivo na marketingu. Oni prave Potemkinova sela. Ja zapravo mislim da su u tome prevazišli, ne znam, ne mogu da nađem primer sa kojim bi oni mogli da se porede i njihovo ponašanje. Tako da, eto, zapravo je vlast sposobna samo da pravi reklamu, da pravi marketing, da postavi bilbord, da napiše slavimo Beograd na vodi ili već bilo koju drugu zamisao. U realnom životu je sve obrnuto od onoga o čemu oni govore. Dakle, niti ima radnih mesta, naprotiv, imamo sve više otkaza, ljudi rade pod robovlasničkim uslovima, mi finansiramo iz našeg srpskog budžeta strane investitore, pored toga što ih finansiramo, mi im nudimo još jeftinu radnu snagu, de facto nudimo im da rade ovde i da posluju pod robovlasničkim uslovima, naravno sve na štetu naših ljudi. Dakle, to je potpuno pogrešna politika i ne znam, eto, govorili smo i o institucijama koje su de facto uzurpirane i koje sprovode neke tuđe interese. Imamo primjer Ustavnog suda koji se proglasio nenadložnim po pitanju briselskih sporazuma u vezi sa Kosovom i Metohijom, imamo primjer RIK-a, imamo, nažalost, i mnoge druge primere institucija koje uopšte ne funkcionišu. Imamo medije koje su pod totalnom cenzurom i kontrolom do te mere da niko ko je opozicija i ko misli drugačije od vlasti nema mogućnost nigde da kaže ono što misli. Evo, ja se vama zahvaljujem sada što ste me pozvali kod vas u ovu emisiju i što ste mi omogućili da govorim slobodno i da kažem ono što mislim, a to nema mogućnost bilo gde da kažem.
Da, to je zanimljiva jedna inverzija da jedina strana pri ovim, na ovim izborima optužena da je američka, DSS Dveri, ne može apsolutno nigde da se oglasi. Otprilike u nekim gerilskim uslovima informacionim možemo da se čujemo. Pa i tada, Andreju Fajgelju specijalci dolaze na vrata kao da je on oborio ustav, a ne režim Aleksandra Vučića sa kompletnom NATO skupštinom. Čini nam se da je jedan od najvažnijih aspekata ovih izbora 2016. godine i možda najotrovniji aspekt, da taj narod koji je 80% raspoložen protiv NATO-a, da se pocepa, i to na onoj strani koja bi morala biti rodoljubiva, optuživanjem, klevetom, cepanjem naroda, nipošto da se ne ujedinimo, da se ne oseti to narodno raspoloženje oko NATO-a, to je, razume se, moglo samo takozvanim medijima glavnog toka uz njihovu izdaju tog novinarluka da se izvede, i dakle kao da je suština bila da nipošto ne dopustimo da, na primjer, Slaviša Ristić bude u Skupštini. Takva laž, monstruozna, divovska, nije mogla da se sučeli ni sa jednim jedinim čovekom. Taj jedan čovek, a nismo imali ni jednoga u Skupštini do juče, oni ne bi mogli da ga prežive. Nemaju argumente, zbog toga ne bi mogli ništa da... Oni nemaju ni jedan argument kada vi njima kažete zbog čega ste potpisali briselski sporazum kojim ste predali Kosovo i Metohiju nelegalnim terorističkim vlastima. Koji oni argument mogu da imaju na to, mislim? Imamo broj 3. oktobra 2003. glasnik Kosova i Metohije, to beše specijalno izdanje u Geopolitici nekad, nažalost sada ga nemamo, i dakle tu možemo da pročitamo i ovakvu rečenicu, da jučerašnji predsednik Skupštine opštine Zubin Potok, Slaviša Ristić, je upoznao okupljene da im je ova vlast u Beogradu nudila doživotna predsednička mesta i druge debele beneficije, samo da pristanu na izbore, ali osim Pantića, to niko nije želeo ni da pomisli. I sada navode njegove reči: veoma smo ogorčeni na Krstimira Pantića, koji je promenio juče mišljenje i sada podržava Tačijeve izbore. Da li će Pantić sutra polagati cveće Ademu Jašariju? Da li će smeti da prošeta pored dva spomenika žrtava albanskih terorista i NATO-a pored mosta na Ibru? Kosovo i Metohija je naša zajednička imovina i niko nema prava da je proda iz Beograda. Nalazili smo na drugim mestima, nikad neće oprostiti Krstimiru Pantiću za ovo što je primio novac za vele izdaju, što je počinio vele izdaju. I sad zamislimo to, na drugoj strani je lista Aleksandra Vučića sa tim istim Krstimirom Pantićem. Yes. A na narodnoj strani je trebao da bude Slaviša Ristić. I najopasniji deo ovih izbora i najštetniji je bila ta bitka da ubedimo narod, sve je isto, svi su isti, kako Vučić i Krstimir Pantić mogu da budu isto što i Slaviša Ristić. Slaviša Ristić, na primjer, da. Slažem se, to je metoda koja se još jako dugo primenjuje ovde, i upravo što ste rekli, ja se tu slažem sa vama, ima za cilj da obezvredi sve. I ako mi sve stavimo istu ravan, onda zapravo običan čovjek razmišlja tako, pa što meni vredi uopšte da izađem na izbore i šta mi vredi da glasam, kad su oni svi isti i svi će oni u nekom momentu, možda je samo pitanje vremena, možda je pitanje cene, ali će se svi oni isto ponašati. Upravo tako kao što ste rekli, to uopšte nije tačno i mi ne možemo o tome da govorimo, jer tu postoji dosta ljudi koji godinama ne menja svoje pozicije, koji su zbog toga marginalizovani, pa možda nisu oni uočljivi, možda nisu, ne mogu šire narodne mase da ih prepoznaju, ali zapravo ne možemo ni u kom slučaju da stavljamo sve ljude u isti kontekst, jer ja sam sigurna da, kao što je i rekao Slaviša Ristić, da je on imao prilike, da je njemu nuđeno mnogo što šta, ali dakle pitanje, današnje ključno pitanje u odbrani, pa rekla bih i odbrani naše države, je pitanje morala i pitanje časti, što je stavljeno potpuno na neki deseti nivo, o čemu se ne govori, ali je to suštinski problem zapravo, što su ljudi pre svega obezvredili sebe, izgubili dostojanstvo, i što razmišljaju samo od danas do sutra. Logika je,
pa dobro, da vidim šta mogu za sebe da učinim, da li mogu da dobijem radno mesto, upravni odbor, pozivnicu za koktele, za prijeme u ambasadama, a šta će se desiti sutra, o tome mnogi ne razmišljaju. Da li imaju porodice, da li imaju svoje decu, unuke i tako dalje, da li imaju svoju državu i da li će sutra imati, šta oni svojim delima podstiču, šta čine. Dakle, to su neka pitanja suštinska za nas, kojima moramo da se vratimo da bismo uopšte mogli da opstanemo, ja bih rekla, kao narod. I u tom smislu nismo svi istima, oni koji se nisu ni predali, nisu ni jednog momenta poklekli, ali nažalost oni su u ovom sistemu koji već godinama ima negativnu selekciju, oni su potpuno marginalizovani i prepoznati kao neka opasnost, znate. Jer oni zapravo jesu opasnost za te ljude koji, kao što smo rekli, razmišljaju da danas do sutra, za njih ljudi koji imaju neke trajne vrednosti, koji imaju principe i dostojanstvo i koji nisu spremni tek tako da pogaze bilo šta, pa ni za, kažemo, neke mnogo veće privilegije nego na koje su pristali mnogi ljudi, oni predstavljaju problem za ovaj naopaki sistem. Jedan od tih žigova koji su u kampanji klevete upotrebljavani kao nikada u istoriji bio je i to da su DSS Dveri praktično agenti Sjedinjenih država, imperije Sjedinjenih država. Zamolio bih da u nizu tri snimka čujemo, pa ćemo onda moći da nastavimo da komentarišemo. To je snimak Vučića iz 90-ih godina, gde kažete da je kriv bilo ko od nas. Pa vi bombardujte, ubijte jednog Srbina, mi ćemo stotinu muslimana, pa da vidimo smeli međunarodna zajednica ili bilo ko drugi da udari na srpske položaje, može li se tako ponašati sa srpskim narodom? A to nije... Idemo sa drugim snimkom. Ako dođe do bombardovanja od strane NATO pakta, ako dođe do američke agresije, mi Srbi ćemo prilično stradati, ali Albanaca na Kosovu neće biti. E sad, ova dva snimka, dakle, jedan je Vučićev, gde obećava odmazdu stotinu muslimana za jednog Srbina, i drugi je Šešeljev, gde neposredno pred rat preti da Albanaca na Kosovu neće biti. Međutim, moramo da dodamo slušalcima, u tom trenutku iza njega na snimku se vide dvojica korifeja Šešeljevih, Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić stoje. I mi pozivamo i vas, ali i naše slušalce da razmisle, da pokušaju da konstruišu, postoji li zločinačkija izjava prema srpskom narodu, koji ni vojno, ni politički, ni u misli, ni u planu, ni u delu, a kamo li u delu, nema nameru ničeg takvog, ništa takvo da ostvari. Postoji li veći zločin prema srpskom narodu koji može u dimenziji misli i reči da se učini i koji više ide na ruku zapadnom imperializmu i NATO imperializmu i Sjedinjenih država i UČK terorizmu u tom trenutku? Možemo li uopšte da konstruišemo nešto što im je više išlo na ruku zapadnim imperijama? Samo to kratko. Da, to je nešto što je zapravo dalo argumentaciju na sve ono zašto je nas zapad optuživao, da smo mi jedni divljaci, da smo mi zločinački narod koji je spreman da čini svakakve zločine i spreman da ide do svih granica, i sve ono što su nama silom pokušali da nametnu, za sve to im je argumentaciju dao pre svega Vojislav Šešelj i ta Srpska radikalna stranka i njegovi saradnici. Evo, čuli smo kako je govorio sadašnji premijer, odnosno premijer u ostavci Aleksandar Vučić, i zapravo je ta Srpska radikalna stranka od uvek bila centar jedne huškačke politike, jedne ratne politike. I vidite sad situaciju da
Oni su u to vreme, ne samo da su oni huškali, pravili tenzije i uvećavali razlike, već su oni podsticali ljude da idu da se bore za njihove tadašnje ideale i granice, Karlovac, Karlobag, Ogulin, Mirovitica. Oni su slali dobrovoljce, doduše u regularni sastav vojnih jedinica, ali su ih inspirisali i motivisali, i to oni ne kriju zapravo. A danas imamo situaciju da, ne računajući na mnogobrojne živote koji su izgubljeni za te njihove ideale velike Srbije, mi sad imamo jednu drugu situaciju, dakle, da su oni, da su se oni presvukli, da su oni iz jednog ekstremizma otišli u potpuno drugi, da su od ekstremnih nacionalista postali sad ekstremni evrofanatici, liberali, da jednostavno oni sad vode takvu politiku koja je u potpunoj suprotnosti sa svim onim što su godinama zastupali. I u ovoj situaciji su oni spremni takođe da regrutuju sve ljude i da ih stave na tacnu i da ih pošalju da ginu za njihov san o Evropskoj uniji, za Srbiju, Evropskoj uniji i tako dalje. Zapravo, ja mislim da tu nema nikakve politike, ideologije, to su ljudi koji su spremni na sve, koji nemaju svoje utemeljene čvrste stavove, već jednostavno idu iz jednog ekstremizma u drugi u skladu sa nekim sopstvenim interesima. I zapravo mislim da najveću štetu Srbiji su naneli upravo ti takozvane patriote, pseudopatriote, ekstremisti, koji su zapravo dali argumente Zapadu da smo mi jedni divljaci, koji su pričali o klanju zarođalim kašikama, o ubijanju muslimana, ubijanju Albanaca i tako dalje, a srpski narod je zapravo uvek vodio odbrambene ratove, branio se, mi smo bili napadnuti, mi smo bili u prilici da se branimo. Mi smo najveće žrtve svih ratova na jugoslovenskom prostoru, a okarakterisani smo od strane tih naših zapadnih prijatelja upravo obrnuto, kao najveći agresori, uz to što im je taj Vojislav Šešelj, Aleksandar Vučić, Tomislav Nikolić, što su im dali argumente da tako nešto tvrde. Tako da postoji jedan kontinuitet kod te trojice najrazornijeg mogućeg delovanja protiv srpskog naroda. Sećamo se, dakle, rat, građanski rat u Hrvatskoj ne počinje balvanima. Balvani su reakcija na dolazak Tuđmana, koji na arenu dolazi time što poništava Jasenovac u svojim bespućima povijesne zbiljnosti i dovodi ustaše u vlast i govori za govornicom, obraća se hrvatskom narodu, ali i Srbima, zapravo pre svega Srbima, podsjećujući da je nezavisna država Hrvatska ostvarenje tisućljećnjeg sna o nezavisnoj državi. I takođe govori još jednu stvar, da kad on postane prijedsednik, krajinom će teći rijeke krvi. To Tuđman govori Srbima da bi Srbi postavili balvane, odnosno barikade pred svojim selima, opravdano strahujući od novog genocida. I imamo kod Borisa Malagurskog u dokumentarcu Težina lanaca, prvi deo, on je razgovarao sa udovicom Josipa Kera, ako se ne varam, iz Osijeka, gradonačelnika koji je jedini humano nastupio našim ljudima na barikadama, i naše barikade su se tamo povukle. Ideja Tuđmanova je bila da naš narod postavi barikade, da oni to preglase za pokušaj da se napravi velika Srbija, za okupaciju, za agresiju, i da onda mogu da okončaju genocid. U blažoj varijanti nego u Drugom svetskom ratu, nešto pobiju, ostalo proteraju, i na ruku im je ponovo išao Šešelj, koga sećamo se u jednom trenutku i kada su zarobili, on je volšebno bio pušten. Pušten, jesu. I kao Hillary Clinton smejao se na tu epizodu. Tako da je taj jedan kontinuitet najrazornijeg mogućeg delovanja postoji, i moramo samo još da napomenemo, preporučujemo slušalcima
emisiju Lični stav. Gost Vojislav Šešelj, latinicom se upiše na YouTube-u, autor i voditelja Nenada Mihajlovića. Pustit ćemo jednu sekvencu gde Nenad Mihajlović je to zapamtio i Šahovski je Šešelja naterao na čistac i podsjetio ga na jedne demonstracije gde Šešelj i njegovi ljudi pružaju podršku invaziji Sjedinjenih država, agresiji Sjedinjenih država na Irak, koja je zajedno kasnije sa sankcijama i uranijumom bila genocidna po posledicama. Molim da čujemo taj snimak, ako je moguće. Vi ste ti godine, jeste ja nešto slabo sećam, protestovali, davali podršku Amerikancima za intervenciju u Iraku. Ne. Kako ne, pa bilo sam. Ne. Bilo je to malo drugačije. To je Aleksandar Stepanović bio organizovao. Ko je taj? To je onaj bio je generalni sekretar tada naš. Pre Vučić. Ali je samo inicijativno održao konferenciju za štampu u Valjevu i najavio tu akciju. Pa dobro, otkud vi tamo? Pa ja sam došao da ne bi bilo incidenta. Čeka, u ime stranke? Ja sam uvek, kad su velika okupljanja, ja sam uvek bio najstaloženiji i najpribraniji i uvek uspevao da izbjegnem teže incidente s policijom. Sećao se onaj kidanje, oni kablova i oni čuda. Baš to je bilo u Skupštini, to je bila predstava za televizijske kamere. To je bilo to svedočanstvo samog Šešelja, kojim se on ne hvali, ali Nenad Mihajlović je to izvukao iz njega, značajno svedočanstvo. Dakle, oni sada brane Srbiju od Sjedinjenih država, koje treba da budu uz Dveri i DSS, nevjerovatno. Sa nama u studiju je i pukovnik Ljubinko Đurković, koji je branio Košare od UČK terorizma, od NATO agresije, od istih tih Sjedinjenih država, i sada Šešelj, kao i Slavišu Ristića, tako i vas i vaše ratnike i poginule heroje, žigoše sa ovim, i čak Aleksandar Vučić, da ste vi sad svi, kako reče, šovinisti, pa treba da se prepoznate u tome, a oni su izgovarali ove zlikovačke rečenice pretnje i toga da Albanaca neće biti, a u stvari dovode stvari do toga da Srba na Kosovu ne bude. Gospodine pukovniče, svedočite nam malo o Košarama, o tom boju sa imperijom, sa NATO imperijama, sa UČK teroristima i o herojima sa kojima ste zajedno branili Srbiju. Da, svakako ću to reći, ali moram reći da to što Šešelj sada radi na političkoj sceni je jedna čista besmislica. Mora se apsolutno postaviti jedno ozbiljno pitanje, kako je Vojislav Šešelj, mada je meni to drago, jer je on Srbin, pre svega, ako je Srbin, postoje neki dilemi da li je on Srbin, kako je on mogao da bude oslobođen svih optužbi, a na račun tih optužbi koje su bile protiv njega, Radovan Karadžić je osuđen na 40 godina. Znači, to je jedno pitanje koje stavlja u žižu sve ostalo. Meni je drago što je on oslobođen, i da nije Srbin, meni je drago da je oslobođen, jer Haški tribunal jedna zlikovačka pravna institucija koja je kamen oko vrata srpskom narodu i osudila je mnogo čestitih i poštenih Srba i mnoge je u tom kazamatu usmrtila, tako da je meni drago što je on oslobođen, ali je to krucijalno pitanje kako je on i zbog čega je oslobođen. I to ćemo staviti sudu vremena. Ovde, izvinjam se, samo još jednu stvar treba dodati, jer takve rečenice, i podsjećamo ovaj snimak kada preti Albanaca na Kosovu, neće biti iza njega, stoje Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić, dakle, to su alati i štapa i šargarepe, Šešeljevom sudbinom ovoj dvojici, bez kičmenijih od Šešelja, mogu da prete, oni ni 6 meseci ne bi izdržali, tako da su oni zgodno motivisani, oni ne moraju da budu osuđeni, kao i Šešelj, mogu da budu ispitivani 6 meseci, 6 godina, ili umesto toga mogu da Srbiju uvedu u sreću, koja po njima znači briselskim sporazumom prepustiti UČK teroristima Kosovo i Metohiju. Tako da ti mehanizmi fantastično funkcionišu, i ovo Vučićevo 100 muslimana za jednoga,
oni po nekom sudu recimo možda ne bi bili osuđeni zato što nisu imali komandnu moć da nekoga na zločin navedu, tako da ne bi mogli budu osuđeni za propagandu. Ali Haški, odnosno kriminalni tribunal, pošto je to ispravna skraćenica od internacionalnog kriminalnog tribunala za bivšu Jugoslaviju, dakle kriminalni tribunal je mogao komotno da ih ispituje. I umjesto toga, dakle oni možda malo motivisani i time, ali verovatno su u svojim umovima zamislili da brane sad srpstvo, da vode politiku Josipa Broza između istoka i zapada, da narodu donose najbolje moguće, možda uspevaju da se zalude sa time. Moramo da podsjetimo još, ne, ključno ipak ne radi se uceni, mada je zapad mogao i da uceni takve ljude, ne radi se čak ni o uceni, nego nam se, uvereni smo zapravo, naše uverenje, da bi oni zarad krune na svojoj glavi ili pod svojom stražnicom i kraljevstvo poklonili i razoreli. Sve sa vlast, oni su ne ucenjeni kriminalnim tribunalom, nego motivisani, kupljeni krunom, vlašću, slikanjem. Kao da im je to iznad svega. I da nema tu nikakve zablude šta rade, da su satanski svesni svog posla. Imamo svedočanstvo u knjizi Nikole Vrzića, Wikileaks, tajne beogradskih depeša, ako se dobro sećam, na stranici 99. Želja Nebojša, odnosno, izvinjam se, rečenica Nebojše Stefanovića, depeša je 08 Belgrade, Belgrade 1189, može da se poroveri ko zna engleski, na stranicama Wikileaksa. Dakle, Nebojša Stefanović, koji je bio tada član, radi se o 2008. godini, ako se ne varam, bio je član predsjedništva SNS, on službenik u američke ambasade, odnosno agentu, saopštava želju njegove partije za srpskim učlanjenjem u EU i procenio je da bi trajno rešenje Kosova, oni tako zovu predaju Kosova, moglo da bude dostignuto u narednih 4 do 5 godina. EU ipak mora da pošalje više pozitivnih signala pre nego što biračko telo bude pripremljeno da prihvati rešenje Kosova. Dakle, pošaljite više slatkiša da bi naprednjaci Aleksandra Vučića, Nikolića, Nebojše Stefanovića mogli biračko telo da hipnotišu i mi onda u ovim depešama, ovo je objavljeno, ovo svi novinari znaju, ali niko neće da objavi. O tome ne pričaju, znaju, niko ali neće da. Moram da kažem da je ta Wikileaks knjiga bila vrlo aktuelna u vreme kad je trebalo da se smeni režim Tadića, Nikolića. I tad je organizovan niz tribina gde se govorilo o tome. Međutim, vidite vi da danas niko od novinara ni jednom rečju ne spominje ulogu naprednjaka koja je okarakterisana u tim depešama. Zašto se o tome danas ne govori? Jer vidite, ako mi pročitamo te depeše i analiziramo njihove korake od dolaska na vlast, mi ćemo vidjeti da je to potpuno u skladu sa američkom strategijom priznavanja, odnosno formiranja takozvane nezavisne države Kosovo. Znači, to je potpuno onaj plan K1 koji se zove To move Serbia beyond Kosovo, maknuti Srbiju van Kosovo. I kako su oni napravili strategiju za, kako su nazvali, postkosovsku Srbiju, na koji način treba da upravljaju javnim mnjenjem i tako dalje. I kad pročitamo to i analiziramo sve korake Aleksandra Vučića i Tomislava Nikolića, ćemo se to potpuno poklapa i potpuno podudara. Jer vidite, ja mislim da je ključna stvar u tome, vlast Borisa Tadića i Demokratske stranke je zaista bila i loša i pogubna. I tu mislim da ćemo se složiti, dakle, i po pitanju ekonomije, i po pitanju isto nekih ključnih nacionalnih interesa, pa i Kosovo i Metohije tada. Ali vidite, tada smo imali mesecima razgovore o jednoj fusnoti. Onda smo imali izbornu kampanju gde se Tomislav Nikolić kleo, tako mi Boga neću se smiriti dok Kosovo i Metohiju ne vratim u sastav Srbije. A onda je bum, trg ispred Skupštine Srbije. Dakle, oni su u roku od par meseci uradili sve ono na šta ni Demokratska stranka ni Boris Tadić nisu bili spremni. Postavili su granicu, znači ne prelaz, granicu sa carinom između centralne Srbije i Kosova i Metohije. Ugasili su srpske institucije.
Oni su uradili sve ono što ni ta vlast Borisa Tadića, za koju mislim sve najgore, nije bila spremna. Oni su imali određenu granicu do koje su išli i išli su sporim koracima. Oni su, Srpska napredna stranka je upravo to ubrzano sve uradila i čak mislim da je ponudila i više od onoga što se od njih traži. U našem narodu ponekad se misli da Broz nije znao šta se dešava u državi i onda je tako narod branio svog idola. Sada možda postoji takva jedna naivna predstava da Vučić možda ne učestvuje u nekim prevarama i zlu nižeg nivoa. Međutim, mi ovde u Wikileaks depešama imamo da se radi o njihovoj punoj, jednoj satanskoj svesti o poslu koji obavljaju jer dogovaraju sa Sjedinjenim državama. I puštali smo u nekim ranijim emisijama Radioaktiva i skrećemo pažnju na taj dragoceni intervju koji Olja Bećković vodila sa Vojislavom Šešeljem, gde Šešelj i jeli, glavom, bradom i glasom udara pečat na to svedočanstvo koje ranije bilo u jednom intervju u Nedeljniku. Dakle, da je Morton Abramović vrbovao Aleksandra Vučića. Isti Morton Abramović koji je nastojao, založio se da Tačija iz terorističke uniforme presvuku u diplomatu, političara, premijera i evo, zahvaljujući i Vučića. Da, i sada i predsednika UČK okupacijone teritorije, odnosno okupacijone zone. I dakle, taj Morton Abramović možda bude zadovoljan sa obojicom svojih pitomaca i Tačijem i Vučićem, gde Vučić sada sa njegovim i Tačijevim Srbima omogućuje u UČK skupštini da Tači postaje predsednik UČK okupacije. Ja bih tu dodala samo i Mila Đukanović, jer smatrala je to jedan te isti režim. Đukanović, Vučić, Tači, to je jedan te isti režim. Edi Rama, kakom da, grade sada da. Put... Gospodine Pukovniče, onda da se vratimo na ono, dakle, takvi ljudi gde i Šešelj svedoči da je Morton Abramović vrbovao Aleksandra Vučića, sada su u zajedničkom frontu da vas i vaše poginule heroje Košara žigošu da radite za Sjedinjene države. Svedočite nam kako ste branili Srbiju tada. To što oni žele je, znači, nemoguće. Teoretski i praktično nemoguće, ali ljudi koji su gradili svoje živote u temelj ove otadžbine, čije privilegije nažalost uživaju ti o kojima pričamo, više nego svi ostali, je nemoguće iz razloga zato što su ti mrtvi vitezovi heroji, ama baš tako, zaustavili NATO alijansu na prevoju Košare. Znači, oni su ih zaustavili, iako je odnos snaga bio 1:15, 1:800. Razlog za tako, zato što su oni za tako herojsko delo jeste zato što je svaki junak i vitez sa Košara imao uvrženo u sebi da za tu zemlju, odnosno za zemlju Kosovo i Metohiju, Srbiju vredi poginuti i da tu neprijatelj ne može proći. Ja sam bio komandant odbrane Košara, ali verujte da je svako pojedinačno bio komandant i svako je zapovedao svim ostalima. Time hoću da kažem da bilo ko od nas da je imao jedno trenutka izvjetoperenu misao da treba da napusti položaj, to ne bi mogo da učini od svog saborca koji je bio pored njega, jer bi bio uskraćen takvog čina, normalno kažnjavanje, kako to u ratu obično biva, da dezerteri budu kažnjeni. Znači, nije postojala mogućnost da bilo koji borac napusti položaj i da ustukne pred najezdom tih zlotvora NATO snaga, odnosno UČK koji su bili u prvom šalonu, ali drugoj šalon su učinili snage albanske armije, odnosno treći je šalon i vazdušne snage su bile NATO snaga. Kada se sve to zna, onda je apsolutno nemoguće razmišljati, naravno zdravim razumom, da ti borci, a i ja zajedno sa njima, možemo da budemo saradnici okupatora NATO snaga Amerike po naručito. To što se sada izvoljeva i želi se
prikazati ta politička grupacija u kojoj sam ja učestvovao kao nezavisan politički kandidat u toj političkoj kampanji je apsurdno, jer ja sam apsolutno bio primećen u toj grupaciji. Sa tom grupacijom sam proveo mjesec dana u toj političkoj borbi i onda ja bih apsolutno izoštrenim sluhom borbe protiv NATO snaga mogao da tako nešto vidim. Toga apsolutno nije bilo, niti može biti, zato što ti ljudi iskreno, prevashodno njihovi lider i Sanda Rašković Ivić i Boško Obradović i njihovi saradnici su istinski, politički, su delovali u toj političkoj borbi da dokažu svakolikoj srpskoj javnosti koliko je bitno da se napravi otklon od Evropske unije, da se približimo savezništvu u Rusiji i da izvitoperenu vlast srpske napredne stranke, odnosno Aleksandra Vučića i njegovih satelita izbacimo iz političkog života, kako bi Srbija konačno stala na svoje noge, oplodotvorila rad poštenih privrednika, građana Srbije i normalno krenula u jednom pozitivnom smeru na svim poljima. Kako, da ne kažem, što je najbitnije u ovom trenutku, a to ne treba da zapostavimo, jeste da se mora uložiti u bezbednostne snage, odnosno vojsku, policiju i druge bezbednostne strukture Srbije, kao faktor odvraćanja u okruženju gde se, da ne kažem, hteli mi ili ne hteli da priznamo to, a imamo primer Makedonije, Crna Gora nam je isto na domak, Bosna, Hercegovina je fitilj koji treba samo da se zapali, spremni da izazovu određene nemire koji u početnoj fazi imaju socijalnu primesu, a kasnije normalno nekim nekontrolisanim ili kontrolisanim stavom stranog faktora može doći do nekih širih razmera. I u tom trenutku, ako Srbija ne bude spremna sa svojim bezbednostnim strukturama, vojskom, policijom i drugim segmentima, kao stabilan segment, kao faktor odvraćanja, onda to neće biti dobro po Srbiju. Sećamo se pesme Milana Rakića i tih naraštaja koji su oslobađali Srbiju i sećamo se pesme na Gazimestanu, gde on postavlja pitanje vere u ovaj novi naraštaj. Čak tad se sumnjalo da nisu dostojni onih junaka iz pesama na kojima su odgajani. Danas možemo da se prisetimo te čudovišne rečenice Hitlera, koji je 30. godina u uzletu govorio kada mi priđu, rekavši nećemo da vam pristupimo. Odvraćam, nebitno, vaša deca su već moja. I to je možda jedan najstrašniji vid razlike između naraštaja slobodarskih, oslobodilačkih, graditeljskih 19. veka i ovih danas, jer mi smo tada odgajali i starali se o našoj deci, a danas neprijatelj veliki deo vremena naše dece uzima preko medija, jer imperije zapadne imaju beskonačno sredstva koje su uložile i u propagandu, u zaslađene filmove, u te narkosadržaje preko ekrana, i ponovo se postavlja pitanje valjanosti novih naraštaja. Međutim, vi ste bili svedok toga da jedan naraštaj na koji možda niko ne bi računao, koji nije ni odgajan na srpskoj istoriji i tradiciji, je u jednom odsudnom trenutku bio spreman na potpuni podvig i najveću moguću ličnu žrtvu. Da li onda vidite mogućnost da se taj slobodarski duh i samopoštovanje i dostojanstvo koje je ugaženo i uništeno povrati u novim naraštajima, sad u ovim bitkama koje su medijski i propagandno kaljanje duše omladinaca pre nego i što drugo? Ne, tu se jedino nećemo složiti. Znači, ono nema da se povrati. Ono u mladom naraštaju postoji, ali je naša velika sramota što smo mi dozvolili
da u vlasti ili na čelu ove države se nalaze ljudi koji imaju tu primesu izdaje, vele izdaje, da ne kažem, jednog primitivnog služenja okupatoru. Ta nabujala slobodarska tradicija u mladom naraštaju postoji i samo je bitno da neko stane ispred njih i da kaže, e da, mi sada ovog trenutka treba se oslobodimo od okupatora. Okupator je vrlo jednostavno prepoznatljiv, NATO pakt i da ne kažem te vele sile anglosaksonske koje upravo na način o kojima vi govorite sada zakupljaju taj prostor srpski. Ali mi nismo spremni ovog trenutka da kažem mi pojedini lideri i opozicionih, odnosno patriotskih snaga na svesnu samožrtvu da stanu na čelo tog slobodarskog duha i da kažu, e, dosta je više i da krenemo u oslobađanje od tog nagomilanog, nazovimo kako god hoćete, ja sad mogu reći da je iza svega toga stoji NATO pakt kao jedna oružana sila u jednoj okupacionoj operaciji, finansijskoj, psihološko-propagandnoj i obaveštenoj operaciji. Ali ono što mladima treba, treba da se jasno i glasno neko iskaže i kaže, e, ovo je dosta, krećemo u oslobađanje. Taj mladalački duh apsolutno će krenuti za nama. Ako mogu nešto da dodam još. Mi smo narod koji slobodu nosi u sebi. Možda mi toga nismo ni svesni, ali verujte da ljudi sa strane jesu, vrlo jesu svesni toga, pogotovo naši neprijatelji. I to nije nešto što može da se pojavi, nestane i tako, čak i onda kad nismo toga svesni, mi to u sebi nosimo. Mi nosimo slobodu u sebi. I vidite, te mlađe generacije, i one takođe nose tu slobodu u sebi. I bez obzira koliko je jaka ovde NATO propaganda, kolika je jaka propaganda tih euroatlantskih struktura, nedavno je, ja verujem da znate za to istraživanje, nedavno je onaj, kako se zove, Centar za euroatlantske studije, ako se ne varam, čuvene Jelene NATO Milić, da, radio istraživanje gde su anketirani mladi ljudi upravo i gde su im postavljena pitanja kakvu muziku slušaju, koje filmove gledaju, koje škole završavaju, koje knjige čitaju i tako dalje. Gde se ispostavilo da većina tih mladih ljudi gleda zapadne filmove, da čita zapadnu literaturu, da završava škole zapadne i tako dalje. E kad su došli do pitanja da li ste vi za stratešku saradnju sa Rusijom, 70% tih ljudi mladi je rekao da. Da li ste za to da se uvedu zakoni Ruske federacije u Srbiji? Takođe, velika većina mladih je to podržala. I njima to nije bilo jasno. Kako je to moguće? Vidite, u jednoj zemlji gde mi smo zatrovani tom propagandom, gde mladi ljudi slušaju zapadnu muziku, gledaju njihove filmove, gde sve zapravo žive u tom zapadnom sistemu, kako je moguće da oni podržavaju stratešku saradnju s Rusijom, da sanjaju o Rusiji, da hoće da se uvedu ruski zakoni za koje oni smatraju da su krajnje degradirajući, izostali i tako dalje. E sad vidite, ono što njima nije jasno i što oni nisu postavili kao pitanje tim mladim ljudima, ti mladi ljudi znaju, a ko je vama bacao bombe na glavu? E to je suština svega. I to mlade generacije znaju. Verujte mi, ja mislim da je čak taj patriotizam i sloboda razvijenija kod tih mlađih generacija upravo zbog toga. I mislim da su te NATO bombe, ako može da se kaže, mislim, ne može da se kaže da su išto dobro doprinjale, daleko od toga, doprinjale su sve najgore moguće. Ali one su podstakle da mlade generacije nose još više tu slobodu u sebi, još više taj patriotizam osjeća. I ono što je najbitnije, mlađi su svesni da smo mi okupirani nego mi koji smo u nekim, da kažem, poznim godinama.
oni to vide kroz razne ograničenja, vide oni da taj slobodarski duh njihov je usko kanalisan i u medijskom prostoru i da ne kažem u kulturološkom smislu, da im se nameće nešto što nema pravu vrednost na našim prostorima, što je daleko od i od nacionalne tradicije i od nekih kulturoloških vrednosti. Oni su spremni da se žrtvuju u toj meri da bi se oslobodili tih stega, lako, ne lako, nego apsolutno im je prepoznatljivo gde je ta sfera slobode, da je to sfera slobode okrećući se prema istoku, prema Rusiji, jer ta Rusija očigledno širi pravedoljubive ideje. Mi možemo da pričamo šta hoćemo, ali je najmanje Rusiji trebalo zbog nekog ekonomskog ili strateškog interesa da se meša u Siriji. Ali je ona osetila potrebu da je ta satanistička misao anglosaksonaca krenula da uništi pravoslavlje i uništavala ga na Bliskom istoku u raznim zemljama, bilo to u Egiptu, pa i u Iraku, i onda je konačno nužda naterala Rusije da spasu čovečanstvo od pogubne najezde satanizma koji je prevashodno usmeren protiv pravoslavlja, zatim protiv pravedoljubivosti nemoćnih naroda i nacija, a onda, da ne kažem, jednog ne eksploatatorskog ikonolijenog, nego jednog razbojničkog odnosa prema nekim vrednostima, bilo da su one kapitalne, energetske, društvene ili u bilo kom drugom smislu. I Rusija se stavila tu na branik pravedoljubivih naroda, a to mladi vrlo, da ne kažem, inteligentno prepoznaju i onda se stavljaju na stranu pravednih, slobodarskih ideja i postupak u svetu, što je se Rusija, a razumljivo je da ona kao jedna velika zemlja se stavila na čelo takvog slobodoljubivog i pravedoljubivog pokreta u svetu, je sasvim normalno da to mladi podržavaju. E sad, ono što naša elita koja nepouzdano ne zna u suštini šta hoće, sigurno je, hajde ne kažem, avansirana, ja nemam za to dokaze, ali je prepoznatljivo na osnovu njihovih postupaka koje čine sa vlašću, vršeći vlast u jednoj Srbiji koja je u suštini u narodnoj volji slobodarska, ne zna šta hoće. Znači, najjednostavniji, najelegantniji postupak bi bio sada naše vlasti da napravi otklon od Zapada i da se prikloni Rusiji jednom čvršćem savezu koji bi dao apsolutnu mogućnost i ekonomskog i svakog drugog oporavka Srbije. I sada kada vam ja to pričam, a temelji se na onome u stvari šta sam ja, ti mladi ljudi, ali vam u istinu kažem, ginuli su za svaki pedalj zemlje. Znači, svaki koji je rodoljub vitez, heroj na Košarama koji je poginuo, i oni koji su branili Košare, nisu znali da su namere NATO pakta da jednim iznenadnim probojem kopnene agresije preko prevoja Košare naprave prodor u dubinu Kosova i Metohije, naprave podelu snaga ili da ne kažem podele snage koje brane Kosovo i Metohiju i svojim napadnim dejstvima dođu u srce Srbije i time izvrše klasičnu okupaciju gde ne bi bilo sporazuma, odnosno rezolucije 1244. Oni su branili svaki pedalj zemlje Srbije. Za njih je to bila otadžbina, za njih je to bio sveto cilj, ne znajući krajnje namere NATO pakta. I oni su to postigli i odbranili. I da je bilo pameti u post, da ne kažem, vlasti od NATO agresije, da sačuvaju taj sporazum, sasvim drugačije bi to izgledala današnja Srbija. Da je sada 999 vojnika, plus
o ivičnim graničnim prelazima, odnosno granicom koje bi štitile naše snage, ova Srbija bi imala svoj suverenitet i integritet. Mi danas de facto briselskim sporazumima smo taj deo naše suverene zemlje priznali kao neku drugu državu. I onda režim Aleksandra Vučića i ta propaganda novinarluka zajedno sa njima, samo DSS, Dveri, Žigos su nekakvim američkim, kao da su američki agenti posredi, međutim, samo u programu DSS-a i Dveri možemo da nađemo, raskinućemo SSP i time onemogućiti da stranci mogu postati vlasnici srpskih oranica od 1. septembra 17. godine. Vučić, kada bi neko se setio da ga pita za SSP, on se vadi da je to starog režima, ali oni su potpisali SOFA i IPAP, IPAP kojima NATO, neprijateljski vojni savez, postaje garant izvršenja toga. Tako da i UČK narkomafijaši sa EU pasošima mogu da kupuju od 1. septembra 17. godine zemlju. Plus, po SOFA morat ćemo da imamo i bazu, a po programu DSS i Dveri za ove izbore, poništavanje sporazuma sa NATO, što je jedna od ključnih stavki, prekid ovakvog robovskog odnosa prema MMF-u, prekid pregovora preko Brisela, čime se automatski vraćaju pregovori u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, poništavanje briselskih sporazuma, dakle i odbrana tih mladića koji su poginuli u odbrani otadžbine na Košarama, sve je tu i oni to hoće da žigošu zlom. Na ovom tragu omladine, što smo pomenuli u knjizi Nikole Vrzića Wikileaks, tu su izdvojeni ti delovi upravo o tom K1 planu koji ste pomenuli, četvorostepeni plan to move Serbia beyond Kosovo, maknuti Srbiju sa Kosova, gde oni napominju da treba da nam dovode zvezde i vrhovnu zvezdu su doveli princa Charlesa, da bi se mi, i oni sad analiziraju psihologiju stada, mi ćemo onda da se osjećamo prihvaćenima, kada nam dovedu glumčiće beta kategorije njihovog Hollywooda, i oni su to radili masovno, i onda se Dačić slikao sa njima i delio rakiju i slično. Taj plan uključuje i to da se naša deca, naši studenti i naši đaci, srednjoškolci odvode u Sjedinjene Države. Da bi tako jednim rokiranjem Disneyland, Kosovo za Disneyland, da, odvojili našu omladinu od istorije, od identiteta, a jedan od tih korena, što se nama, ovo ste, gospođo Trifković, odlično primetili, što se nama podrazumeva do toga da ga nismo svesni, kao da je tabula raza, kao da smo prazni, međutim u dodiru sa inostranstvom, naročito zapadnim, bismo osetili jednu veliku razliku koju smo formulisali u ranim emisijama, dakle ovako, i da u utorak prvi put čujem za Vijetnam, a da sam opsednut kulturom holivudskom, kao Srbin, u četvrtak ako saznam da te Sjedinjene Države, u čijoj sam kulturi uronjen, su bombardovale Vijetnam. Srbi su nepogrešivo bili na strani Vijetnama. Nije to samo taj odnos imperija, Turci, u odnosu na nas. Međutim, pojavljuje se nešto i u duhu Iraca, prvi službenik koji je dao ostavku zbog genocidnih sankcija, prvi službenik Ujedinjenih nacija, bio je Irac. Dakle, postoji tu nešto duboko, naša deca, možda ih nisu uputili da ove pesme koje imamo, kosovske, koje gledaju da prikažu naše omladine, da to nešto primitivno, jeli, su jedno viševekovno pevanje o slobodi, gde se i pevanje samo moglo platiti najstrašnije moguće. Dakle, to seme postoji u omladini, potrebni su nam ti mostovi, mi se nadamo da ćemo uspjeti da napravimo te razgovore sa omladinom, pa onda tehnikom omogućiti im da svi imaju taj uvid. Recimo dalje, sad jedna naivna slika postoji prema Evropskoj uniji. Mogli smo da nađemo sad u ovim tekstovima, Greenpeace je imao takozvano, dobili su podatke curenjem o TTIP sporazumima, takozvanim trgovinskim, sa Sjedinjenim Državama, Sjedinjene Države i Evropska unija, gde Evropska komisija, otprilike 2013. godine, zabranjuje zakonom na 30 godina udara veto. Dakle, ne sme da se čuje glas o tim pregovorima trgovinskim. Sada smo nešto saznali više o tim dokumentima, gde
korporacija, bogati korporativni, čak bogati advokati najvećih, najmoćnijih zapadnih korporacija, dogovaraju da će korporacije, recimo Sjedinjenih država, moći da tuže države ako im standardima bezbednosti hrane, standardima čiste okoline ili naprosto time što imaju zdravstveni sistem sa opštim zdravstvenim osiguranjem. Sjedinjene države, dakle, korporacije će moći pred korporativnim njihovim američkim sudovima da tuže države Evropske unije. I niko od tih naroda Evropske unije se ne digne na noge i ne odbaci to do današnjeg dana. Jeste 200.000 Nemaca protestovalo koji su nevidljivi, ali i dalje ostaju u jednom stadijumu infantilnosti, ne ponašaju se kao narod, iako dva svetska rata imaju na svojim plećima, i ne odlučuju o tome kao narod, dopuštaju jedan, to je već korporativni fašizam, apsolutno odsustvo demokratije, protiv čoveka, izvršili su uranijumske zločine protiv naroda Iraka, gde su možda milion dece žrtve genocidnih sankcija i uranijuma, i niko u tom svetu, ne samo pred vladama Evropske unije, nego ni pred narodima koji su slobodni da se organizuju, govore, okupe, niko kao narod nije ustao i zatražio pravdu za uranijumske žrtve, žrtve uranijumskih zločina i za počinitelje. Dakle, to postaju zaista u sve većoj meri društva politički korektnih genocida. Mi iz naše tradicije šta radimo na toj strani? Vidite, mi definitivno živimo u periodu tog korporatizma, gde te velike korporacije su preuzele nekadašnju ulogu država i vlada i gde one diktiraju svoje pravila i pokušavaju da počine kompletno druge suverene države svojim potrebama. Kada govorimo o Nemačkoj, ja sam poprilično upoznata sa situacijom u Nemačkoj, imam dosta saradnika tamo i sarađujem, spomenuću nemački časopis Zuerst, ja pišem za taj časopis, to je inače opozicioni časopis. Oxenreiter? Manuel Oxenreiter jeste, on je glavni urednik i direktor tog časopisa, inače moj jako dobar prijatelj i jedan od vrlo bliskih saradnika. I eto, i kroz rad sa njegovim časopisom i kroz naše razgovore i razgovore sa još ostalim kolegama sa kojima sarađujemo u Nemačkoj, takođe nas dvoje smo dosta zajedno putovali u konfliktne zone, on se isto dosta bavi konfliktnim zonama, nekoliko puta smo zajedno Sirija, putovali Krim. U Donbas, bili smo zajedno u Kosovo Metohiji i tako dalje. Što se tiče Nemačke, to je jedna potpuno okupirana država, znate. Mi, naš osnovni problem je ovde što mi nemamo uvid, zapravo i nema te interakcije. Niti mi imamo uvid kako je tamo njima, a i obrnuto, mislim da oni nemaju pravu sliku o tome kako je nama. I to je nešto što traje već godinama. Sad tek sa razvojem ovih novih tehnologija je došlo do toga da se faktički otvore vrata znanja i da su postale dostupne informacije i da se razmenjuju informacije i tako dalje. Ako, kad mi iz svog ugla, iz našeg ugla posmatramo i kažemo mi smo potpuno okupirani, mi smo potpuno uništeni i tako dalje, ja imajući uvid u to što se dešava u Nemačkoj, umem da kažem, pa je, mi smo super slobodni u odnosu na Nemce, znate. Jer vidite, Nemačka je de facto pod okupacijom od 45. godine. Dakle, Amerikanci su tamo postavili svoje baze, oni dalje... Do toga da se okupacija primila u duh nemačkog naroda. Naravno, oni dalje imaju tamo svoj veliki broj vojnih baza i vojni centar, jedan od najznačajnijih, Hohenfeld, koji je inače osnovala vojska nacističke Nemačke 1938. a 1951. Je tu istu bazu su preuzela Sjedinjene Američke Države i to je sad komandni centar, zapravo baza gde se obučava vojska iz Evrope, gde je ostalom i naša vojska trenirala već nekoliko puta sa vojskom Albanije, sa vojskom Sjedinjenih Američke Država, sa takozvanim bezbednostnim snagama Kosova, sa nemačkom vojskom, sa mađarskom, sa hrvatskom. I oni su tamo učestvovali u vežbama koje se zovu zajednička odbrana. Znate, od koga mi zajednički... Upravo tako, upravo tako.
E sad, što se tiče nemačkog društva, ono je pod daleko većim pritiskom od našeg i to je kod njih utemeljeno. To traje decenijama već, dakle od završetka Drugog svjetskog rata, gde je njima pre svega nametnuta krivica za sve ono što se dešavalo i za to što su izazvali de facto Drugi svjetski rat. I vidite sad u Nemačkoj, ako se u Nemačkoj govori o nacionalnim interesima, ako pitate Nemca šta je nacionalni interes Nemačke, on će smeti da vam odgovori da je to poštovanje ljudskih prava, slobode, znači sve ono što Zapad nameće kroz koncept globalizacije, to je ono što će vam jedan prosječan Nemac reći da su to nacionalni interesi. Recimo, ako pitate mog saradnika Manuela Oxenreitera šta su nacionalni interesi Nemačke, on će vam reći deamerikanizacija, dakle mi moramo da mislimo o sebi, o svojim potrebama, o našim nemačkim nacionalnim interesima. E vidite, i to kad kažete u Nemačkoj, oni vam istog momenta nalepe etiketu neonaciste i zabrane vas svuda gde je to moguće i to ide do te mere, zaista on je to takve neprijatnosti doživljavao da su mu čak organizovali proteste ispred kuće u kojoj živi, da su na televiziji objavili gde on živi, malte ne pozvali ljude da idu da protestuju zbog toga što on ima takve stavove, da je nacionalni interes Nemačke deamerikanizacija. E, vidite, to je problem i onda mnogim ljudima ovde to nije poznato, zbog čega se ti narodi u Evropi uopšte ne bune ili se malo bune, pa čak ja bih rekao da Nemci sad u poslednje vreme se i najviše protive, najviše demonstracije i protiv imigracije i protiv upravo tog transatlantskog trgovinskog dogovora sa Sjedinjenim Američkim Državama. Mislim da je najviše u Nemačkoj bilo takve demonstracije i u Francuskoj i tako, ali to ide etapno, da kažem, polako se budi ta Evropa iz svog nekog sna, iz uspavanosti, iz, možda iz američkog sna i tako dalje, i shvata da sve ono što su radili, odnosno politiku koju su vodili, koja je de facto politika, oni su sledili samo za američkim interesima, da sada stižu računi njima na naplatu i da su sve radili za sopstvenu štetu. I to je, čini mi se, nešto što shvataju, ali opet tu su problem takođe mediji, nisu samo kod nas problem, tamo su problem mediji i tamo većinu medija kontroliše Zapad, jel? A kad se pojavila jedna televizija Russia Today, koja je potpuno predstavljena što je potpuno drugačije od onog što gledamo u zapadnim medijima, verujte, u Americi je Russia Today izuzetno gledana. I sad Amerikanci dolaze na ideju da zabrane tu televiziju, pošto imaju problem gledanosti, jel? I sad Amerikanci mogu da vide i neku drugu poziciju, mogu da čuju nečije drugo mišljenje. Nemaju samo jedno koje im se nameće stalno, kako su oni možda izabrani narod, kako oni treba da rešavaju konflikte u celom svetu, kako oni treba bombarduju Srbiju, Irak, Siriju, Afganistan i tako dalje, a prosječan Amerikanac ne može na karti ni da pokaže gde se ta zemlja nalazi, ali zna da je treba bombardovati. Toga je i bilo, sećate ankete koje su sprovođene. Obama reče nedavno na pitanje da li nešto u njegovom mandatu smatra pogrešnim, čemu je ogrešio, pa možda je pogrešio zato što nije imao plan B za Libiju. Što znači šta? Imao je samo plan A, razoriti je. Da. Razorili su je, milioni izbeglica beže, tamo ne može narod da opstane, a bili su najbogatiji po glavi stanovnika na celom kontinentu. Razume se, i taj neoprostivi prag greh Gadafija postoji, spremao se na konferenciji afričkih zemalja da ubedi svoje dakle građane svog kontinenta, narode Afrike, da pređu na prodaju resursa ako ih prodaju za zlato, a ne za dolar, i spremali su tu zlatnu rezervu. To je bio greh i Sadama Huseina. Yes. Neoprostivi, ne sme da se napusti dolar da bi se dolaru mogla da nametne vrednost, a onda štampajući na ograničenu količinu tih dolara, a nametnuli su ideologiju da sve mora da se privatizuje, uključujući i medije, kupuju tim hartijama medije i naš novinarluk, i onda mogu da kontrolišu taj mrak. Jednu smo sad, krenuli smo jednom stazom, neplaniranom,
ali pomenimo sad ovo. Recimo, sutrašnja politika na hartiji, mislimo da će imati sutrašnja, John Kerry preti ratom, ako je Asadova strategija, dakle, državni sekretar, ekvivalent ministar spoljnih poslova John Kerry preti, ako je Asadova strategija da neko zauzme Alepo i deo zemlje, imam vest za njega. Ovaj rat se neće završiti. Sve dok je Asad tu, opozicija neće prekinuti borbu. Dakle, oni govore o ratu, pominju i Rusiju, ne mislim da Rusija to želi, ne mislim da bi Asad imao koristi od toga, a moglo bi da se govori i o drugim posljedicama, to ostaje za budućnost. Dakle, on preti ratom, a o Asadu govori kao da će Asad, odnosno sirijska armija, da osvoji Alepo. A šta? John Kerry će da ga brani. I sad na ovom tragu Nemačke, tu je možda zapravo najprljavija je pozicija Evropske unije, gde u slobodi svi ti narodi bi mogli da se podignu i bez rizika po lični život. Da kažu, ne možete ovo, nismo sa vama. Izlazimo iz NATO. Ako je to vaše ponašanje. A jeste. To je isti John Kerry za koga je Scott Ritter, američki oficir i inspektor UNSCOM-a, dakle, inspekcija koja je nadzirala razoružavanje Iraka, koji je svedočio da je Irak razoružan još 91. 96. godine, već u maju pola miliona dece su žrtve toga, 98. pola miliona dece uzrasta do 5 godina žrtve genocidnih sankcija. Sa izgovorom oružja masovnog uništenja tog oružja nema. 2003. godine glasaju za genocidnu uranijumsku invaziju, agresiju na Irak ponovo i Hillary Clinton, koja sad treba da bude kandidat, a bit će verovatno i moguće da će biti i predsednik. I Scott Ritter svedoči da ona laže da 2003. nije godine znala da nemaju oružje, da je Irak razoružan, što bi oružje masovnog uništenja bio izgovor za invaziju na Irak. Zato što je on obavestio, briefingovao njeno osoblje. Kaže, kažem za nju da laže na isti način na koji kažem i za Johna Kerrya da laže. Njega sam lično briefingovao. I taj čovek priča o promeni režima. Da. Sa istim paklenim posledicama koje su namenili Siriji. I ono što je, što ste pomenuli, gospodine pukovniče, Rusija tu brani čovečanstvo. Našu decu, pravili smo i anketu na platou kod Njegoša sa našom omladinom i oni konstatuju zlo, međutim, tako su programirani da stalno ponavljaju to, mali smo. Neka sam i zrno peska, ali mogu da biram da budem na ispravnoj strani, jer sa ovom Vučićevim režimom i sporazumima sa NATO mi jesmo na strani i te Turske koja kupuje naftu od ISIS-a, koja ubacuje svoje Turkmene kao ISIS-ovce na strani Sjedinjenih država, zajedno smo sa Turcima koji pucaju u leđa Rusije, obaraju avion kada Rusija brani čovečanstvo. Poslednjeg vizantijskog cara 1453. u Svetoj Sofiji Turčin je sleđa mačem ubio kada je on tražio, imali hrišćani neki da ga poseče. I tu su ti kontinuiteti. Međutim, postoji taj potencijal oslobađanja. 200.000 Nemaca se protiv TTIP okupilo, dok je možda 20-ak Britanaca Russia Today razgovarala sa njima, iako je ugroženo njihovo britansko zdravstvo. Imali smo jednu ideju, sada tehnološki postoje mogućnosti komunikacije među narodima. I postavili smo neka pitanja. Zamislite da Jürgen Elsässer, koji je takođe bio žigosan kao zlo, zato što je njegova parola Ami go home, Ami idite kući, kao i Manuel Oxenreiter, možemo li onda preko njih recimo da postavimo neka pitanja nemačkom narodu i postavili smo ovako, razmišljali smo, razgovaramo, odnosno razmišljajmo na glas o tome, da li nemački narod podržava sankcije prema Rusiji, da li nemački narod podržava širenje NATO-a prema istoku, jer sporazum je bio pod Gorbačovom, sovjetska Rusija se povlači, Nemačka se ujedinjuje i nema širenja NATO na istok. Dakle, pogažena je reč Kola i Genšera, oni su je pogazili, ali to je već 16. godine, to je već pogažena reč nemačkog naroda. Kod Čomskog smo našli da je sovjetska Rusija, zamislite koje godine, ponudila povlačenje iz istočne Nemačke i ujedinjenje Nemačke, gde će Nemačka da odluči o svojoj sudbini na izborima. Već 1950. godine je sovjetska Rusija ponudila povlačenje. Samo da bude ujedinjenje. Ko nije dao? Nisu dale Sjedinjene države.
i o tome bi mogao nemački narod da se izjasni, i o tom insistiranju na zločinu agresije protiv Srbije koji nije okončan 99. To je agresija koja sa Angelom Merkel, koja Aleksandar Vučić ima najveće moguće poverenje, traje do današnjeg dana, jer oni insistiraju da kao trijumf zločina agresije, Kosovo kao plen, zasluženi plen, pripadne njim. Sad, zamislite, može li Zuerst ili Kompakt Jürgena Lesersera ili zajedno da sprovedu jedno istraživanje telefonsko, stotinu poziva, ili geografski ulica, ili zgrada, ili gradska četvrt, gde bi pitali nemački narod da li su za to da američke baze ostanu tu, ili su za to da idu kući. Ako postoji problem zato što su programirani da prihvate to zbog drugog svetskog rata, mogu da postave sebi dodatno pitanje koje smo im postavili. Stavili smo u tom razgovoru jedan prevod na engleski. Dakle, da li su američke baze u Nemačkoj tu zbog nemačkog imperializma ili zbog američkog? Da je zbog nemačkog, pa onda bi ruske baze bile ovde. Ali kako su se Rusi povukli, a Izraela tu nema, onda ničija više tuđa čizma nije smela da bude na nemačkoj teritoriji. Dakle, ta čizma američka i američke baze su tu zbog američkog imperializma. Iz te perspektive nemački narod neka odgovori sebi, hoće li te baze, hoće li sankcije prema Rusiji, da li insistiraju treći put na zločinu agresije protiv Srbije i to da se UČK teroristima preda ovo. Da napravi istraživanje javnog mnjenja i mi sa nikakvim sredstvima možemo da pozovemo stotinu telefona, mogu oni još mnogo više, kad pozovu tih stotinu, a uvereni smo da bi ti brojevi ohrabrili nemački narod, neka pozovu hiljadu. Kada pozovu hiljadu, to mogu da rasporede, neka krenu na 10.000. I neka krenu ka punoletstvu naroda, a ne da se drže za suknju Angele Merkel ili bilo koga, zato što je bila na skupu Bilderberg i dogovorila se o budućoj vlasti kancelarskoj, ili šta god sa anglosaksonskim imperijama koji ih uporno guraju na sovjetsku, odnosno na Rusiju. Da, jasno. Šta mislite o tom predlogu da pokušaju da naprave to istraživanje javnog mnjenja, da vidimo koliko je Nemaca za američku okupaciju Nemačke, koliko je protiv, da krenemo ka tim istraživanjima javnog mnjenja i ka glasanjima, ka referendumima i ka odlučivanjima? Pa to je dobar predlog, naravno o tom moraju oni da odluče. Ono što ja znam to je da zapravo i jedan i drugi zastupaju naše interese u nemačkom društvu, tako kažem. Manuel Oxenreiter je pisao i o dešavanju u Srebrenici i o Kosovu i Metohiji, ali izveštavao onako kako realno jeste, dakle nije podržavao zapadnu propagandu, nije pisao o tome da se navodno tamo desio nekakav genocid, nego je pisao o tome da je bilo oruženog sukoba, da je bilo zločina iz jedne i s druge strane, i pisao je o tome ko je bio inspirator i ko je učestvovao u tome i uticaju stranih službi i tako dalje. Znači, to je suština priče o Srebrenici. Takođe, povodom Kosova i Metohije, on je, evo ja sam rekao, mi smo i zajedno boravili tamo, obišli smo enklave i Prizren i Gračanicu i Gazimestan i Orahovac i Veliku Hoču i Pećku Patrijaršiju. Da li ste i groblja posetili? I groblja smo posetili, jesmo, i on je baš u tom jednom izveštaju posle našeg puta pisao je o tome i stavio fotografiju od mene, to bilo jako potresno da vidim, ja nisam mogla što se fotografišem pored tih polomljenih grobova, ali ne samo što su bili polomljeni, dakle u svim sredinama gde nema Srba i gde su naše groblja su potpuno, znači ploče, spomenici, potpuno porušeni, ali to nije bio vrhunac svega, vrhunac je bio što oni tu bacaju kosti i lešene životinja. I tu je bilo i rituale da su izvodili sa paljenjem nečega i to je zaista bilo grozno, i on je upravo tu napravio fotografiju, on se fotografisao pored tih spomenika i to je objavio u Zuerstu. Dakle, to je nešto što u nemačkoj javnosti može da se vidi i pročita u tom časopisu, kao što može da se pročita i istina o tome što se dešava u časopisu Kompakt. Dakle, oni svakako, to su ljudi koji pre svega se bave istraživačkim novinarstvom koje izumire i koje ne postoji,
koje nisu priklonjene jednoj ili drugoj strani i sklone tome da vrše propagandu, to su ljudi koji odlaze, izučavaju, istražuju i pišu o tome šta vide. Dakle, i u svakom slučaju mislim da može da se sarađuje sa njima i da možemo na taj način da ostvarujemo kontakte i komunikaciju i u Nemačkoj i u Francuskoj i tako dalje. Dakle, evo, ja bi se tu nadovezala, pošto je Demokratska stranka Srbije protiv evropskih integracija Srbije i nama stalno nameću to kako smo mi antievropski. Dakle, tu opet dolazimo na onu priču, jedno je Evropa, drugo je Evropska unija. Dakle, ja sarađujem i sa Nemcima, i sa Francuzima, i sa Italijanima, i sa Špancima, i tako dalje. Znači, mi treba sa svima da sarađujemo, ako je moguće da sarađujemo u sobstvenom interesu. Dakle, mi ne treba sarađujemo sa NATO-om protiv naših interesa. Naravno da sa NATO-om ne možemo da sarađujemo u cilju sobstvenog interesa. Ali tamo gde možemo, dakle, postoji sve više jača opozicija i u Francuskoj, i u Nemačkoj, i u drugim evropskim zemljama, u Austriji. I u Austriji, da. U Austriji, da. Slobodarska partija Štrahjeva. Dakle, mi svuda možemo da nađemo saradnike, sagovornike i ljude sa kojima možemo da koordinišemo, da sarađujemo i da na taj način ostvarujemo svoje interese. I zanimljivo je, gde god se u Evropskoj uniji pojave političke grupe i organizacije koje bi se na tom temelju antiimperializma ili blaže rečeno neimperializma američkog pokušale da organizuju. Svi su žigosani kao fašisti. Marine Le Pen, ovamo, i u Austriji, i u Nemačkoj, čak takvi ljudi poput Oxenreitera i Elsessera, ovamo može dvostruko, ili na žigošu kao četnike, što je bila formula kojom se kamuflirao genocid nad srpskim narodom i u NDH, ali čak i Broz je to radio po tom formulom. I ta formula i danas stoji. Imate Čanak, recimo, kad god bi se desio bilo kakav ispad, neki navijači su razbili šofer Šajbnu i on odmah, mogli ste da se kladite da će pre prve tačke da izgovori reč klerofašizam. Da, naravno. A to je pojam vezan za genocid u jezgru kog je bila katolička crkva u NDH Hrvatskoj u drugom svetskom ratu. Imate te formule, dakle, 100 za jednoga, to je Aleksandar Vučić, očigledno je bio plaćen da to kontaminira, tu jasnu formulu koja je slažila u Poljskoj i na Kritu, odmazda Wehrmachta 100 za jednoga, i on je to trebao da kontaminira 90-ih. Jeste, da. I Šešelj sa ovim njegovim o četnicima i kašikama i tim čudima, dakle, jedno, gde četnik je Milan Rakić. Da. I, a ne ovi zlikovci propagandi 90-ih godina. Dakle, postoji taj potencijal da uspostavimo te mostove, da gocaju našoj omladini da to vide i da iskoče iz tog okvira kojim je nametnut da smo mali. Da, naše krivice. Ali sam čovek. Šta god da sam, čovek sam, i ovaj u Sjedinjenim državama nije 5 metara visok, i on je isto čovek, i da se merimo po tome koliko smo ljudi, koliko smo antiimperialisti. I taj odjek bi bio dragocen, ako sprovedu sa ovakvim nekim pitanjima, ako se dogovorimo. Mi smo radili to istraživanje, pitali ljude u neke 4 pitanja, da li su za učlanjenje Srbije u NATO, za to da Srbija postane neutralna, pošto sad nije, ili za zajedničku bezbednostnu strukturu sa Rusijom. To je bilo prvo, drugo i treće pitanje bilo je postavljeno tako da naši ljudi osete šta su ti sporazumi sa NATO-om koji su im apstrakcija. Dakle, da li su za to da se okonča proces privatizacije, totalan da se izvrši kroz likvidaciju i tako dalje, stečaj, restrukturiranje takozvano, a kamo li da je NATO kontrolor toga, da li su za to da državljeni Evropske unije, što uključuje UČK, narkomafijaše, sve u pasošima od 17. mogu da kupuju zemlju, a kamo li da NATO bude kontrolor toga. I četvrto je bilo, da li su za to da NATO kao i do sad čuva Srbi i sve srpsko na Kosovo i Metohiji, ili da to čuvaju, štite Rusija, Kina i naša vojska i policija po 1244. I kada smo to postavili, 0% je bilo spremno da bude za NATO. Da.
0%. I sad potrebno je hrabriti ljude da učine to u svojoj zgradi i ulici geografski da to urade, tako da počnemo da se vidimo po karti Srbije, jer mediji mainstream nas neće pokazati, da počnemo da vidimo sebe na toj mapi i da ispisujemo to, da jedni druge ohrabrujemo, ali bi veliko ohrabrenje bilo i ako naši prijatelji u Francuskoj, Nemačkoj, Italiji izvrše ovakva ispitivanja kao odjek na neki naš napor, tako da onda taj njihov odjek ohrabri dalje nas, tako da u mreži jedni druge podstičemo. Možemo zajednički da im predložimo, ja se slažem sa vašim predlogom i mislim da bi oni to vrlo rado i prihvatili. Ali evo, dodala bih još samo nešto na konto ovoga što ste rekli, da treba da budemo svesni toga koliko smo mali ili nismo mali, koliko smo veliki i tako dalje. Mi, pa mislim, ne treba pričati sad da, ne treba da merimo našu veličinu na taj način, ali mi moramo da budemo svesni toga da smo mi vrlo značajan narod. I evo, rekla sam da mi često nemamo dovoljno dobru sliku o sebi, niti znamo kako nas drugi ljudi vide. I to je ono što sam rekla, da mi tu slobodu nosimo u sebi čak i ako toga nismo svesni. Ja sam doživjela evo jednu vrlo, vrlo, moram reći, meni prijatnu scenu, kada sam se upoznala sa jednim mladim funkcionerom Alternative za Nemačku, Markusom Frohnmajerom, gde je on meni sa divljenjem rekao: kako ste vi hrabar narod, pa vi ste se 99. godine usprotivili čitavom svetu. Vi jedna Srbija koja nije teritorijalno velika država i nije po broju stanovnika takođe među vodećim svetskim državama, daleko od toga, vi ste se jedni takvi sami usprotivili protiv 19 najjačih svetskih sila u to vreme. A to je zaista govorio sa neskrivenim divljenjem. I znate, vi kad to čujete, onda ne možete pomisliti o sebi da ste vi loši, da ste vi mali. Ja? A to što se nama nameće ovde, to je sve u skladu sa tom doktrinom promene svesti o kojoj je naš dragi premijer Aleksandar Vučić otvoreno govorio. Dakle, oni imaju strategiju da nas preume, da nam oni dokažu da mi nismo ni hrabri, ni da ne vredimo, da smo mi potpuno nevažni, da naše pobede u istorijski kosovski boj, Prvi svetski rat, pa i Drugi svetski rat i sve ono što je zaista nešto čime mi moramo i treba da se ponosimo, to sve ništa nije važno. I sad je bitno da, znate, mi uđemo u tu Evropsku uniju, pa tamo će nama da procvetaju ruže i tamo će sve biti sjajno. Mi treba zaboravimo zapravo ovaj kosmo. To ne samo da treba zaboravimo, nego to nas degradira, znate. A zapravo je to ono u očima drugih ljudi gde oni nas vide kao zaista veliki narod. A da ne govorim iskustva iz Rusije, mislim, to bi bio, evo, ja sam isključila namerno iz Nemačke, ali iskustva iz Rusije su još sa još većim utiskom, eto. Ovo je značajno što ste rekli. Vučić, da li je to bilo povodom predsedavanja OEBS-om, kada je Dačić tamo otišao na taj za Dačić, i Vučić povodom toga kaže, eto, mi smo do sada znali da ubijamo. Smrt nam je bila svetinja i obsesija i glavna, a on će da nas nauči životu. Bundestag nam se obratio sa tom istom formulom, jedna od sedam tačaka, i na to nas je opomenuo u emisiji Vanja Bećković, kada je gospodin Cohen gostovao, i on kaže, jedna od tačaka kojim se obraća Nemački parlament Srbiji je da Beograd promeni svest Srba na Kosovu. Zašto? Jer u toj svesti je, pored ostalog, i to da je vrhovni zločin međunarodnog prava nakon Drugog svetskog rata čak eksplicitno zločin agresije. Da ne sme agresija. Da ne pričam o svesti o kosovskim pesmama i o slobodarskom duhu srpskog naroda. I Vučić se potpuno poistovetio sa tom ulogom oslobađanja srpskog naroda od sebe. Od srpskog naroda, jel?
mi ćemo uskoro da sad zatvorimo. Da li možemo još ukratko jednu stvar našim slušalcima, nismo uspeli da uspostavimo vezu sa Goranom Milenkovićem, to u nekom drugom prilikom. Ukratko, ako možete o Rusiji da nam kažete u jednom broju pečata, to je bilo 8. novembra 13. godine, ambasador Čepurin obratio nam se govoreći najteže rečenice koje jedan diplomatski predstavnik i diplomata može da izgovori. Šta radimo sa takvim prijateljima koji su nam bacili uranijum, koji bi nas trovali sa GMO hranom, koji nam otimaju Kosovo i Metohiju? Dakle, stavili su najsnažnije moguće te znake nama do znanja da možemo da krenemo drugim putem, a onda dobijemo i glas ljudi poput Kosačova, tako da narod nema tu jasnu sliku nikada sa ruske strane. Rusija je kompleksna. Šta možete da nam kažete kako ta šarena slika dolazi? Pa Rusija je izuzetno kompleksna, kao što ste rekli. Situacija u Rusiji je vrlo složena. Dosta se u ruskim medijima i tumači i piše i o strukturi njihove vlasti, o kadrovima koji, da kažemo, figuriraju iz Jeljcinovog perioda pa sve do dana današnjeg, o njihovoj ulozi u Jeljcinovo vreme, o njihovoj ulozi danas i tako dalje. U Srbiji se o tome jako malo govori i malo ljudi poznaje zapravo prave prilike u Rusiji. Ja imam sreću da poslednjih 5-6 godina živim na relaciji Beograd-Moskva i imao sam priliku vrlo dobro da upoznam i Rusiju i ruske prilike i rusku politiku. Što se tiče ovih izjava ruskih diplomata i ruskih zvaničnika, one mogu da se tumače na različite načine. Vidite, može da se tumači i ta poruka ambasadora Čepurina, šta vi tražite sa onima koji su nas bombardovali i koji su izvršili agresiju nad nama, kako oni mogu da nam budu prijatelji. Ali vidite, sad u nekoj situaciji izbornoj, Ruska federacija se zvanično ipak želi da održava dobre kontakte sa zvaničnim vlastima, ali tako. E sad tu dolazimo u jednu koliziju da Srbija govori kako razvija dobre odnose sa Rusijom, kako gradi dobre odnose, a istovremeno potpisuje IPAP sporazum i SOFA sporazum sa NATO. Pa znate, da li je to moguće da vi potpisujete sporazum sa NATO-om, koji de facto, Srbija nije ušla u NATO, ali je NATO ušao u Srbiju. Dakle, vi potpisujete sporazum sa NATO, šaljete vaše vojnike u Hohenfels na vojnu vežbu zajedničke odbrane, a onda govorite kako razvijate dobre odnose sa Rusijom. Znate, to nešto nije baš kako treba, jel, ne uklapa se. S druge strane, Ruska federacija želi da održava dobre odnose sa svima i ona se kao jedna velika sila ne ponaša poput Amerike, koja želi da svojom agresijom nametne neke svoje principe, već Ruska federacija želi da, da kažemo, u obostranom interesu gradi dobre odnose. Dakle, mi smo imali sa njihove strane ponude Južni tok, strateške projekte, nismo imali ponudu da nam otmu Kosovo ili ponudu da uvoze njihove proizvode bez carine, a da mi ne možemo njihove da izvozimo itd. Međutim, znate, tu će doći do jednog momenta kada više neće moći toliko da se taktizira. Dakle, mi već idemo ka tom momentu i ja nisam uverena da srpska vlast želi da sačuva dobre odnose sa Rusijom, jer znate, ukoliko oni rade protiv interesa sopstvenog naroda i sopstvene države, onda nema logike da bi po svaku cenu branili taj dobar odnos prema Rusiji i da imaju uopšte pojma o tome koliko je to za nas značajno. Dakle, u jednom momentu će doći do problema da Ruska federacija, želeći da sačuva dobre odnose sa sadašnjim vlastima, možda na štetu nekih drugih struktura koje zaista žele da sarađuju sa Rusijom, ne samo na rečima, da će doći u problem da
izgube prijatelje, tako kažemo, da izgube saradnike potencijalne, jer prosto ako vi pročitate takvu izjavu ambasadora, a onda vidite da pred izbore ambasador kaže da ima najbolje moguće odnose sa Srbijom, a znamo da je Srbija potpisala dogovor sa NATO-om, tako to je malo sve vrlo problematično i nelogično. Spomenuli ste gospodina Kosačova, on je također dolazio u posetu Srbiji pred izbore, gde je rekao da je Jedinstvena Rusija, koju on predstavlja, potpisala ugovor o saradnji sa Srpskom naprednom strankom i sa strankom Nenada Popovića, na što ga je novinar Politike pitao, pa dobro, ali Jedinstvena Rusija ima i sporazum o saradnji sa Demokratskom strankom Srbije i sa Srpskim pokretom Dveri, na što je on odgovorio, ja to ne znam. Pa znate, nemoguće da jedan visoki funkcioner jedne partije to ne zna. A on se pri tome pozvao na sporazum koji su potpisali 2010. godine. Nama bi bilo od ogromnog značaja da se obrate tako jasno kao što se Skupština, odnosno Ruska Duma, obratila Crnoj Gori, čak pominjući i Đukanovića, da, oko ovog ulaska u NATO. To bi nama bilo otrežnjujuće, ali i ako bi Rusija to progovorila, opet gde bi se čula? Pošto nemamo uopšte te kanale, moramo potpuno, nove kanale moramo da izgradimo. Da li, samo još kratko, ovo, znate, poznajete te znake sabotaže poslovanja sa Rusijom, čak je 30% pala ta... Jeste, smanjen je izvoz na rusko tržište, iako je sada, mi imamo ogromne neviđene mogućnosti za povećanje izvoza i zbog sankcije i kontrasankcije između Rusije i Evropske unije i zbog poremećenih odnosa između Rusije i Turske nakon incidenta sa obaranjem aviona. Dakle, mi imamo neviđene mogućnosti da zauzmemo rusko tržište, da povećamo na taj način, da razvijemo svoju proizvodnju, da pomognemo našim privrednicima. Rusko tržište je ogromno. Mi znamo da režim Vučića plaća 10.000 evra po porobljenom Srbinu zapadnim korporacijama koje nipošto ne posluju sa Rusijom. Dakle, da li vidite jedan ogroman prostor da ne NATO vlast bi mogla tu da učini beskrajno više uspostavljajući most sa Rusijom? Naravno, to je bio program naše koalicije Demokratska stranka Srbije i Srpski pokret Dveri, upravo to, razvoj domaće privrede. Ne želimo da finansiramo strane investitore, da koriste našu jeftinu radnu snagu, da iznose veliki profit iz naše zemlje, već želimo da podstaknemo domaću privredu, izvoz u Rusku federaciju, ali nažalost ova sadašnja vlast to ne radi zbog ultimatuma, odnosno ucena naših velikih prijatelja sa zapada, koji su rekli, ne, vi ne smete da iskoristite mesto koje smo mi zauzimali na tržištu Ruske federacije. Eto, i naravno mi na svoju štetu slušamo takve preporuke, smanjujemo izvoz za Rusiju na našu štetu, a ne koristimo mogućnosti koje možemo da iskoristimo. Dakle, to su ucene zapada koje kvislinška vlast može da prihvati. Nismo stigli da razgovaramo možda u drugom prilikom o tome kako mnogi na rodoljubivoj strani su sad iskoristili to da hipnotišu narod da ne ide na izbore, jer su izbori jedna prljava stvar, svi su učesnici prljavi, neka mi neko objasni zašto je, po čemu su Ivan Kostić, Dragana Trivković, Đorđe Vukadinović, Slaviša Ristić, šta je to tu mutno, a čisti su ovi kvislinzi sa Krstimirom Pantićem i sa svim ostalim, Aleksandar Vučić, i dakle, kao da bi Ikebana, to su bile reči Dragaša, Ikebana bi bila takva opozicija, ali i jedan taj glas Slaviše Ristića bi bio beskonačno značajan, jer ne bi smeli veleizdajnici da stanu pred njega. Vučić 4 godine ne izlazi na duele. O tome u nekim drugim prilikama. Zahvaljujemo vam se. Zahvaljujem se. Nadamo se budućoj saradnji i borbi. Da upotrebimo i tu reč. Zahvaljujemo se Šoletu Lazareviću i Reciklaži i našem Toncu Vojketu. Nastavljamo borbu. Vidimo se. Mnogo vam hvala. Preuzmite štafetu. Dobro veče, dragi prijatelji, dobro veče, dragi slušalci, slušalci Radio Reciklaže.
Naravno, evo, mi smo tri dana za Uskrs, naravno, nismo radili, ali evo zato danas, već od 18 časova, moj kolega je prvi radio ovu emisiju, do malo pre, koju ste imali priliku da slušate, a naravno, Reciklada sa Šoletom, mi smo tu. Moj večerašnji gost je jedna mala, crna, ali opasna, znate kakve su ove male crne, one su opasne, naravno, Ana Đorđević, generalni sekretar Srpske stvari. Ja je pitam, šta je to bre Ana Srpska stvar ili recimo Srpska posla? Kaže, nemoj da se sekiraš, ja ću to tebi kao generalni sekretar sve da objasnim u toku emisije. Tako da ako vas zanima da i ova mala, što je tačio lupila šamar, da vam objasni šta je to Srpska stvar, ostanite sa nama, naravno, pozdrav. Dobro večer, dragi slušalci, naravno, kao što sam obećao, evo, posle našeg Lalića i njegove emisije i njegovih gostiju na našem radiju, naravno, evo i Šoletova reciklaža, reciklaža sa Šoletom i naravno moj gost najavljivan prošle nedelje, Ana Đorđević, generalni sekretar pokreta. Nacionalnog udruženja ili ti pokreta Srpska stvar, dobroveče. Eto vidiš kako to lepše zvuči kad ti najaviš, kad kažeš to. Srpska stvar ili Srpska posla, mislim, da su to Srpska stvar u pitanju neka ili Srpska... Prvo, Šole, da vam se zahvalim na gostovanju na ovom izrazito patriotskom radiju. Hvala. U tom tonu ćemo i da pričamo, jer ovde nema mesta za one koji nisu patriote ili su lažne patriote. Prvo da se nadovežem na vašu divnu najavu kad ste rekli krhka žena, ali opasna. Da, mala, crna, opasna. A opasna, da. Pa objasnit ću i to, otrov se pakuje, kako ono kaže, u malim bočicama, samo što vezano za mene, ja sam otrov za one koji su protivnici mog naroda i koji čine zlo mom narodu, a živi melem za branjenje interesa svog srpskog naroda koji... Po pitanju branjenja interesa našeg srpskog naroda smo definitivno u deficitu, pogotovo kada je inostrana diplomatija u pitanju. A sada bih želela da sve slušaoce kao predstavnik i generalni sekretar Nacionalnog udruženja Srpska stvar pozdravim i u ime svih predstavnika Srpske stvari koji su ljudi koji su kredibilni ljudi, rodoljubi, jake patriote, čistog srca patriote. Mi smo inače depolitizovano nacionalno udruženje koje se zaista svim snagama i silama bori da očuva ovo malo što se kaže nacionalnog duha i tradicije koji nam se hronično i perfidno narušava. To sam u toliko svojih javnih istupa govorila, ali prosto ne možete da prestanete da govorite o nečemu što postaje jedan akutni problem. Gde leži zapravo problem, i to je Srpska stvar odlično detektovala i svi čelni ljudi Srpske stvari, što ljudi negde stiče se utisak, misle da samo ako se menjaju vlasti, nećemo ulaziti u politiku i u taj domen, promenit će se stanje u društvu. Evo imamo, da ne idemo predaleko u prošlost, od 2000. godine kao vamo, koliko smo imali smenljivih kategorija vlasti? Da li se situacija u društvu poboljšavala? Apsolutno ne. E onda je Srpska stvar kao jedno izrazito patriotsko udruženje bez ikakvih ličnih interesa odlučilo, koliko je to u našoj moći, a da će Gospod Bog da ta moć vremenom bude sve jača i ona i tekako jača i sve više ljudi nam pristupa, prosto da uspemo da vratimo one vrednosti koje krase srpski narod, a to su i etika i kodeksi časti i viteštvo, pojmovi koje sam toliko puta spomenula, a nikako nekako da se prosto prime u naše društvo, tako da mi je drago da postoje i ovakve radio emisije i televizijske emisije, jer smo došli do toga da sve što je, pričat ćemo otvoreno, a ne u onoj floskuli, kako se to kaže, politički korektno, došli smo do stupnja u društvu sledećeg. Sve što je pod prefiksom nacionalno, patriotsko, ide negde na marginu, na nacionalnim frekvencijama sve manje možete čuti bilo šta što je nacionalnog karaktera, što je patriotskog karaktera, a s druge strane nameće nam se neki prozapadni modalitet koji srpskom narodu definitivno šteti, pogotovo srpskoj omladini koja je istorijski otupela i zatupela. E onda je Srpska stvar odlučila da preuzme ulogu koju bi trebalo i neke institucije možda više da fokusiraju sebe na to, a to je da se vrati tradicija, da se vrati istorija i naši istorijski putokazi na velika vrata, znači u svaki um mladog Srbina, što u samoj Srbiji, što bilo gde u svetu, jer ta deca ne smeju da zaborave svoje korene,
rekoh već u masu navrata, ko ne zna ko je, ne zna ni kuda ide. A zar mi, kao jedan stari, drevni narod, koji ima jednu velelepnu istoriju i tradiciju, I mnoge teške momente koje je preživeo, znači narod koji je bio toliko puta i žrtva genocida, narod koji je toliko stradao, koji je patio, a večito se obrću teze da se mi prikažemo na pravdi Boga genocidnima, e pa neće moći. Da. Tako da srpska stvar je odlučila da propagandom na jedan savremen način, jer danas je to savremeno oružje, može se reći borbe, koje su mnogi drugi prosto koristili da bi prikrivali svoje ružne istorijske strane, e, Srbija ima većinski one pozitivne strane i srpska stvar će se potruditi kroz projekte koje ću kasnije spomenuti da to prikaže i pokaže na jedan način na koji to srpski narod zaslužuje. Čovjek koji ne zna odakle i gde ide je dementan čovjek. Dementan ili blago može se reći i devijantan. Dobro, a za dementnog čovjeka da je to bogataš koji je izgubio blago. Znači, zaboravio je bukvalno mnoge činjenice i stvari koje zna. Da li je srpski narod, evo sad pričamo o omladini, zahvaljujući ovakvom medijskom pristupu i zahvaljujući ovakve obrazovne zakone, u stvari doveden u to dementno stanje? Jeste, navešću primer. Prosto to je fakt stanje, nikakva moja neka ružna konotacija da prikažem nešto, recimo Hrvatska, šta su uradili skoro šole? Uradili su to da su kao zvaničan i legitimni udžbenik uveli domovinski rat koji prikazuje Srbe kao koljače, kao genocidan narod, te iste Srbe gde je preko milion Srba na najbrutalniji način da su se i nacisti krstili, stradalo u Jasenovcu, da ne pričamo o logorima za decu, bajonetima, znači jednostavno jedna noćna mora. Da. I sada oni su u Evropskoj uniji, oni su podobni Evropskoj uniji, oni su narod koji je evropski evoluirao, a mi Srbi, čija su deca bila nabijana na te iste bajonete i čupana iz utroba svojih majki, smo pokušani, znamo dobro, setimo se britanske sramne rezolucije koju ću uvek spominjati, pokušani da prikažemo genocidnima i da nije bilo predsjednika Ruske federacije Vladimira Putina koji je svoj veto stavio na to, sada bi mi koji smo žrtve genocida u oba Balkanska rata i u prvom i u drugom Balkanskom ratu, u prvom drugom svetskom ratu, na Kosovu, za vreme rata, za vreme stare Jugoslavije, znači bili klani, proterivani, nigde odgovornosti za to, bili genocidni narod. Pa da li je to normalno? Da. E pa nije normalno. A naravno da nije normalno, ali zahvaljujući ovim, da kažem, moramo da ispomenemo ne pojedinačno, ali grupno, ovim našim kolaboracionističkim vlastima u ovom periodu, unazad 15-20 godina, mi smo praktično dovedeni da to što nije normalno, treba da prihvatimo da je normalno. Pazite, Engleska je pokušala da proturi tu rezoluciju o genocidnosti, to je odbačeno. Oni su sad pokušali da proture priču da svako ko negira da je bio genocid u Srebrenici, u stvari vrši krivično delo. Tako da evo, ja i ti vršimo krivično delo. To je jedan apsurd koji je svakom moralnom čoveku i čoveku od zdravog razuma degutantno i da komentariše. Neću uzimati Britaniju usta, oni su se tu pokazali i dokazali, a šta je sa tim, sa Srbima koji su bili, imamo i video zapise toga, ljudi koji su bili pečeni na ražnju, Srbi od strane muslimana, zakivani ekserima za drvo. Šta je to nego monstruoznost, genocid i zločin? To niko ne spominje. Da. Nasera Orića niko ne spominje, ali bitno je da je naš Karadžić osuđen na onako skaradan način. Upravo evo sad pričamo o tome. Znači, svi ti neprijatelji srpskog naroda, da su oni proistekli kroz UČK, pa zatim kroz tu njihovu navodno oslobodilačku borbu Kosova i kroz tu terorističku tamo organizaciju, kao što su i Hašim Tači i Haradina i svi ostali, kao naravno i ta ekipa u Republici Srpskoj, odnosno u Bosni Gore, koja je vršila zločine, Naser Orić, Halilović i ekipa i svi ostali, pa čak i svi hrvatski generali koji su učestvovali u tim ratovima. Oni su svi, da kažemo, provučeni kroz to blato. Hoćete da kažete amnestirani? Amnestirani i nagrađeni na kraju krajeva. Sad pratimo celokupnu politiku na Balkanu vezano za Srbiju i za zemlje oko nas. Znači, praktično su amnestirani i unapređeni i postali su sad političke ličnosti, znači iz
onog tamo iz one aktivnosti teroriste i ne znam već čega, on sad postaje predsednik jednog takozvanog... Evo daću vam anamnezu toga i vrlo je jednostavna... Ali i podržani su od strane, upravo ovo sam teo samo da dodam kao šlagor cijeloj priči, znači oni su podržani od strane Zapada, nešto od strane te Engleske, oni su podržani bukvalno protiv nas toj priči. Podržani su zato što je međunarodna zajednica i za vreme rata 90-ih i tekako imala svoj vrlo veliki upliv i učešće u svemu tome. Oni ne amnestiraju njih što su njima draži Srbi, muslimani ili tako dalje. Oni zapravo time žele da amnestiraju sopstvenu krivicu za ono što nisu sprečili, šta više i podrivali su. I onda je najlakše okriviti Srbe. Ne smemo uzeti i domen toga koji je sve više vidljiv, a to je jedan atak na pravoslavlje. Videli smo šta se desilo za Vaskrs sa pravoslavnim crkvama, to nije slučajnost, to nisu koincidencije, tako da nije njima toliko srpski narod kao narod u fokusu koliko je to što je to pravoslavni srpski narod, što je to, idemo dalje, kako amplituda ide dalje, što je to pravoslavni srpski narod koji im je direktna neka vrsta spone sa pravoslavnom Rusijom koja je zapravo njima meta. Mi im kao dođemo, kao odskočna daska da bi se negde na neki način približili Rusiji, da bi anulirali i snagu Rusije koja je neopoziva, da se razumemo, predsednik Vladimir Putin je svetski lider broj jedan sa one, bukvalno ga negde punopravno možemo karakterisati na nivou svetskog poretka, ona svetla tačka koja je rekla ne zlu. Da. Tako da se samim tim narušava i naše pravoslavlje. Vratit ću se na te strukture. Spomenuli ste OVK, konvertovani od zločinaca u političare. I to je nekome sa zapada pogodovalo. Zašto? Ne zato što Šiptare voli više nego Srbe, prvenstveno ne vređam kad kažem Šiptari, oni se sami međusobno tako zovu, nego jednostavno način da dođu do svojih geostrateških i ostalih ciljeva što se tiče Kosova. I sada imamo jednu situaciju prema kojoj moj odnos će uvek biti brutalno zaštitnički i pravdoljubiv i neću odustati, neću poštediti ni jednog šiptarskog zločinca koji je radio to što je radio Srbima i nealbancima. Imali smo situaciju da se samo sagleda taj period 98. 9. i 2000. godina gde su tolike srpske žrtve, deca, stradali po tim njihovim šiptarskim logorima na najbrutalnije načine, opet kažem, u svojim javnim izlaganjima mnoge te zločine sam i istakla. Idemo dalje. Ti zločinci za koje se pro forme, to mi sve više ima prizvuk pro forme nego realiteta, gde se sformira taj takozvani sud za Haški tribunal za zločince OVK, šta mi imamo? Mi imamo da oni posmatraju inauguraciju jednog zločinca broj 1 Hašima Tačija koji je bio idejni tvorac OVK i predvodio je tu zločinačku koljačku grupaciju. Oni gledaju tu inauguraciju, jednostavno aminuju to. Mi raspravljamo, umjesto da raspravljamo o tome i da međunarodna zajednica i svet raspravlja o žutoj kući, o korporativnom biznisu na kome je taj zločinac zaradio tolike milijarde na srpskim bubrezima, plućnim krilima i srcima, mi razmatramo, to jest oni razmatraju da li Kosovo treba da bude primljeno u UEFA. Prvo, ajmo ovako retrogradno. Kosovo, kvazi nezavisna država, protivustavno, protiv ove rezolucije Ujedinjenih nacija u pokušaju otimanja od strane Srbije. Znači što je to samo po sebi totalno nelegitimno i po pravnom, etičkom, bilo kom drugom osnovu. Umesto, lepo ste dali šlagvort, umesto kazne za to, oni dobijaju nagradu da se raspravlja da li srpske svetinje trebaju da su pod njihovim okriljem primljene UNESCO, da li Kosovo treba da uđe u UEFA. O čemu mi onda govorimo? Gde je tu pravo i zašto to pravo uvek zakazuje kada su Srbi u pitanju? A znate koji odgovor se obično tada dobije za to? Zato pričam ovako oštrim tonom jer mi ne pada na pamet da poštedim jednog zločinca, bilo kog Srbina. A to je sledeće, pa jednostavno zataškavaju se stvari, zataškava se onaj pogrom kada su onolike hiljade tadašnjih inostranih, tada je KFOR bio zadužen za bezbednost Srba, oni su nemo posmatrali etničko čišćenje Srba.
Sada kada sam bila na Kosovu, kada sam obišla i enklave i taj takozvani šiptarski deo i tako dalje i tako dalje, moram da prenesem nešto što do sada prenešeno ovde u javnost nije. U Kosovskoj Mitrovici, koja se deli na severni i na južni deo, igrom slučaja pre te podele, u onom delu gde su sada Srbi, ostalo je albansko groblje. U onom delu gde su sada Albanci, ostalo je srpsko groblje. Ja sam obišla oba. Tamo, verujte, gde je srpsko, nije narušen ni jedan spomenik. I meni je drago zbog toga. To govori kakav smo mi narod. Otišla sam u onaj šiptarski deo gde je srpsko groblje, koje je narušeno. Zatim, obišla sam potez oko Vučitrna, gde su srpske kuće, gde su proterani Srbi. Njima nije bilo dovoljno samo to što su ih proterali, nego su te kuće spalili do temelja, tu izgradili razne luksuzne hotele, salone nameštaja. Zašto? Pa kada dođe neko neupućen iz sveta, da tu daje jedan privid mira, u prevodu kao da Srbi tu nisu ni postojali. E pa neće moći tako. Da, da, da. Kada sam posetila Gazimestan, imam potrebu i to da kažem, iznenadila sam se, ograđen je bodljikavom žicom pod video nadzorom i dva policajca KPS-a Srbina su ga čuvala. Ja sam pitala da li je moguće da i Gazimestan ima potrebu da bude ograđen bodljikavom žicom. Da, zato što ekstremisti napadaju. Znači, kakav je to narod, pričam o šiptarima, prosto iznosim realno stanje, kakav je to narod kome nije dovoljno da etnički pročisti same Srbe koje je pročistio i demografski se tako uvećala njihova populacija tu, nego ima potrebu da naruši i spomenik, i crkvu, i tako dalje. To govori o njihovoj devijaciji, koju ne praštamo niti mi srpske stvari, niti bilo ko zdravog razuma. I jako mi je bolno kada to svet zna, vidi, a o tome se ćuti. A najviše me boli što se o tome najviše ćuti u Srbiji. I imam potrebu, apropo Kosova, da dodam još jednu stvar. Slušam razne strukture koji se negde, upotrebit ću i taj negde žargonski izraz, ali je naš, busaju u prsa u Kosovo, kad se spomene Kosovo, suverenitet, teritorijalni integritet. Ko ode tamo u narod, sem da se možda slika, održi neku tribinu, da stvarno popriča s tim ljudima, da se, kao što sam igrom slučaja, ja bih volela da to još neko uradi, obišla taj potez oko Vučitrna i tako dalje, srpsko selo Obilić koje je totalno etnički očišćeno i tako dalje. Stoga šta vam to govori? Znači, Kosovo nije poen, Kosovo su ljudi. I sa mnogo njih sam razgovarala i oni ne priznaju kosovsku vlast, ali su jako zbunjeni, to moram da vam kažem, jer ne osjećaju dovoljno zaštite negde, da kažem, odavde, iz Beograda. Iz matice, i to ide, da, iz da. Matice, znači i to ide hronično poslednjih 15 godina, a s druge strane ne identifikuju se ni da im Tači bude vođa. I onda ljudi su negde prepušteni na milost i nemilost, nisu ni levo ni desno. Što se tiče KPS-a, gde sam direktno u televizijskoj emisiji na Kosovu jednu veliku kritiku uputila, oni ne štite Srbe na pravi način. Imali smo Goroždevac, imali smo Srbobran, imali smo Đakovicu za Badnji dan, da ne nabrajam dalje, gde je tek unazad deca na Bistrici i tako dalje. Ja sam postavila pitanje u toj emisiji, da li je i jedan jedini zločinac koji je to podčinio nad srpskom decom, srpskim narodom, procesuiran, da li ga je taj KPS uhapsio, priveo i rekao, e, ovo su ljudi koji su pancirnim mecima pucali na srpsku kuću? Nije. Verujte, to se tako zataška i anulira i onda imamo siže situacije sledeći, ljudi su nezaštićeni jer tim famoznim briselskim sporazumom o kome toliko puta sam govorila, naša vojska, kad kažem naša, mislim odavde, vojska i policija iz Beograda je vezanih ruku da deluje kada su Srbi na Kosovu i Metohiji napadnuti, s druge strane KPS se tu vrlo mudro sklanja. Ko taj narod štiti? I kako da ih negde i ne razumemo što su dezorijentisani? E zato srpska stvar jako ukazuje na to vrlo direktno i mi imamo transparentan stav po tom pitanju. Ne želimo da koketiramo ni sa kim, niti da ispolitizujemo išta, mi zaista želimo da se borimo za narod onoliko koliko je to moguće. Kad nešto nije moguće,
ne idemo u negaciju realnosti da situacija je teška, ali to ne znači da se ne treba boriti. Da. Izvinite, samo još jedan primer. Ljudi su postali sebični, pitali ste, jer mi je to prosto isto dalo šlagvort apropo nacionalnih interesa, nacionalnog identiteta. Mi imamo primere da su ljudi za jedan metar parcele njive, kada komšija uđe u komšiju njivu, u stanju su da se sude godinama. A nama se na vrlo brutalan način otima, ne samo, kao što sam i na Kosovu rekla, u metrima kvadratnim, nego nam se čupa srce Kosovo i rasparčava Srbija i ta jedna secesija. Mene boli što ja vidim uspavanost, čast izuzecima, u velikom broju ljudi ovde. To je nedopustivo i zato Srpska stvar želi da, e tu ćemo doći do naših projekata, da probudi tu nacionalnu svest, jer onaj kome ne zamre nacionalna svest, nacionalni duh, nacionalni integritet i kodeksi, taj ima u sebi energije i časti da brani. Da brani ako treba. Na načine, u zavisnosti od kojih to situacija zahteva. Onaj ko je uspavan, ko više, što bi naš narod rekao, dok mu ne zakuca muka na njegova vrata, nema svest o tome. Ja ne znam šta se zaista desilo sa nama Srbima. A neke objašnjenje jeste što je sve manje ovakvih radija, sve manje patriotskih televizija, patriotskih, kada kažem, ne u smislu propagiranja određenih patriotskih struktura, ali propagiranja samog pojma patriotizam. I po enti put ću vrlo kristalno jasno da definišem, što svako da ukuca na Google, na Wikipediji, može da dobije definiciju. Nacionalizam je u osnovi ona zdrava ljubav prema svom narodu, poštovanje tradicije i običaja. I mi imamo problem da se taj izraz nacionalizam toliko su bili u propagandi jaki da ga ubiju narodu, da onaj ko izgovori ja sam nacionalista svog naroda se tretira kao da je prekršio zakon, a bar srpski jezik ima dovoljno bogatih reči koje objašnjavaju suprotnost i dijametralno suprotna strana od nacionalizma je šovinizam ili autošovinizam. I paradoks je, mi u srcu Srbije gledamo mnoge autošoviniste, pritom mislim na mnoge te prozapadne plaćenike, antisrbe koji, da li zbog novca, da li zbog nemanja skrupula, lobiraju protiv srpskog naroda, oni mogu da gostuju na nacionalnim frekvencijama, oni mogu da pričaju antisrpski, ali zato neko ko hoće samo da brani svoj narod i tradiciju i da iznese istinu, on otprilike je negde na margini. E pa ne može tako. Da. Stoga Srpska stvar je odlučila, pitali ste me jer sam spomenula domovinski rat, znači u Hrvatskoj može da se legitimno uvrsti u školovanje domovinski rat jedna neistinita knjiga, udžbenik koja Srbe prikazuje onakvim kakvi nisu i od malena ugrađuje u Hrvate taj već njihov ugravirani, nažalost, DNK, mrzeti Srbe u redu. A s druge strane, ono sa što se zalaže Srpska stvar, imamo za ljude koji nisu upućeni u to, do 1918. godine postojao naš udžbenik za nacionalno vaspitanje u školama gde su deca od malena učila o svojoj tradiciji, istoriji i bila su nacionalno pismena. Mi smo sada u 2016. godini, Srpska stvar se bori za vraćaj tog udžbenika u škole, ukoliko to ikako bude moguće, da prosto na jedan način koji je današnjoj deci primeren i prihvatljiv se prikaže koji su im koreni, koji su to velikani, zašto je biti Srbin titula, jer imaju mnogo titulara u toj istoj svojoj istoriji. Prema tome borimo se za to i borit ćemo se za to kao i za mnoge druge projekte, i zato sam jako ponosna na sve ljude iz Srpske stvari koji zaista su onako ljudi koji su jaki ljudi, jakog morala, jakog kredibiliteta i zaista se ne bore ni za kakav politički poen, nego da očuvamo našu tradiciju. Mi smo tu ulogu kao Srpska stvar preuzeli na sebe i mnogo građana nam prilazi, mnogo Srba iz dijaspore i ovde u samoj Srbiji,
i to nam je velika čast što mi ljude ne vučemo za rukav nikakvim propagandama, lažnim obećanjima, ljudi se sami identifikuju sa srpskom stvari i prilaze sami i kad vidim tu toliku omladinu, pišu nam ljudi iz Trebinja, iz srpskog Dubrovnika, i sa Kosova, i iz dijaspore, i na kraju krajeva, i sa mnogih drugih meridijana, znači da im je stalo. Da. I to mi daje snagu, kao i svakome u srpskoj stvari, od predsjednika preko upravnog odbora, da ipak ima nade. Prema tome borit ćemo se, a ovo kako ste rekli u uvodu o Šamarila Tačija, to onako ima jednu specifičnu konotaciju. Ono što je on predvodio i što su njegovi krvnici radili srpskom narodu je za mnogo više od Šamara, ali ja bih volala da makar taj sud bude formiran. Ali, dolazimo do sledeće stavke. Ako se Srbija gura, a gura se u tom pravcu da prizna nezavisnost Kosova, za šta je de facto potrebno da promeni svoj ustav. Ako se dozvoljava da se on inauguriše u predsjednika, automatski stiče imunitet. A mi dobro znamo tu, da kažem, magiju imuniteta, automatski onda je vrlo teže potražiti jednog takvog čoveka i celu njegovu listu da ide pred haške sudije, pa da on odgovara za ono što je radio Srbima, a ne toliki nevini Srbi u zatvorima. I još jedna stvar gde je moj apel svim Srbima koje volim najviše na svetu, kao i srpska stvar je, nemojmo biti, to nam je mana, kratkog pamćenja. Evo u vašem studiju gledam upravo sliku kapetana Dragana, gde lepo piše kada je on trebao nama, bio je tu, a sada kada mi trebamo njemu, koliko smo ažurni po tom pitanju. A šta rade Hrvati? Spomenuli ste njihove generale. Pa to je tolika lobistička struktura bila i toliko novca od bogatih ljudi, Hrvata, širom sveta, da se na neki način on otkupi. A šta mi radimo za naše Srbe? Prepuštamo na milost i na nemilost. Prema tome, mislim da sam dovoljno objasnila i ja se izvinjavam ako možda malo i oštro zvučim, ali kada branite svoj narod, a pritom ga branite časno i argumentovano, ne štedim nikoga. Da, pa narod pamti kapetana Dragana, naravno, narod pamti šta je Tači radio po Kosovu, ali narod, ovaj srpski naš, nema Ana ni kišobran ni gromobran. Znaš šta hoću da kažem? Znači, nije zaštićen od spoljnog uticaja ni na kakav način. Nikoga ne štiti, nikoga ne brani. Ova kasta na vlasti, aj tako da je nazovemo blago rečeno, mada imam za njih ja mnogo bolje izraze, ona jednostavno ispunjava te okupatorske zadatke, a naravno o narodu ne brine uopšte. I zato ja mislim da ova stvar jeste ovako. Evo sad ću te podsjetiti vezano za pokušaj srpske stvari da unese u obrazovanje taj udžbenik. Naravno, ova ovde vlast je usvojila zakon o obrazovanju koji je po evropskim standardima, gde nam se nameće da se iz obrazovanja izbaci kosovski ep, da se iz obrazovanja izbaci iz Crne Gore Njegoš Petrović, da se izbaci Šantić, da se izbaci Dučić, da se izbaci naši veliki pisci koji su pisali o rodoljublju, o patriotizmu, o srpskom narodu, o pogibi, o borbama, o junacima, o herojima i o svemu svačemu. Nisam ja, izvinjavam se što vas prekidam, prosto mi samo vaše pitanje dovoljno nameće prostora već da odgovorim. Ta maligna Evropska unija, meni je žao što je ona maligna, kamo sreće da je ta tvorevina koja stvarno služi svrsi, se vrlo potrudila upravo i u kontekstu obrazovanja, jer sve kreće od uma. I najveće, da napravimo jednu onako blagu metaforu, i najveće remek delo je bilo prvenstveno u začetku nečije svesti. Danas se služe upravo ti iz centara moći o kojima govorimo, inostranih centara moći, prvo ubiti ono srpsko u Srbinu, pa kad ja ubijem ono srpsko u Srbinu, lako će taj Srbin međusobno da se globi sa drugim Srbinom i da nestaje taj nacionalni duh, nacionalni identitet i da današnja omladina pogotovo nema predstavu ko je, šta je i odakle potiče. E, srpska stvar zaista, ali zaista se bori na sve moguće načine upravo na taj jedan zdrav, dobronameran,
društveni pristup da to promeni, borbom upravo za taj udžbenik za nacionalno vaspitanje, za održavanje nacionalnih izložbi, za još pregršt strateških ciljeva koje imamo. I zaista radimo na tome svi kao jedan, i to mi je jako drago što je uopšte odnos u srpskoj stvari, međuljudski odnos takav, i nećemo odustati od toga. Samo da prikažemo onako kako to zaista jeste. A što se centara moći tiče, pa naravno ako pustite na nacionalnoj frekvenciji, opet svi uzimaju te reality programe kao neki parametar. Ja se neću mnogo osvrtati na njih, koliko na njihovo pogubno dejstvo. I vi o jadu zabavite naciju time da ljudi zaboravljaju na svoje muke, na svoju glad, tako što puste to online od 0 do 24, pa šta je ko kome rekao, pa šta je rekao, pa koliko skara da tu ima. A zamislite samo u trajanju jednog reality programa da su pušteni svi naši istorijski junaci, da se to lepo ekranizovalo, pa drugačije bi ovaj narod reagovao. Upravo to. Upravo da. To. Kao da. Što je gospođa Jelena Guskova, koju sam u par navrata i u tom kontekstu spominjala, vrlo jasno je rekla, Srbi su, ona je veliki ljubitelj srpskog naroda, Srbi su jedan predivan narod, ali im je mana što nemaju smisla za propagandu. A to potiče negde iz toga, sada, što Srbi sami po sebi znaju ko su. Taj srpski DNK prosto postoji. Srbi su Srbi. Dok mnogi drugi takozvani narodi koji i Hrvati su, da se razumemo, Srbi. Jedni od najgorih Srba. Koji, šta je poentarno? Poentarno je upravo da oni koji beže od sopstvenog identiteta onda prelaze u devijaciju. Šta su Šiptari? Pa niti su Srbi, niti su Albanci. Samim tim su takvi kakvi su i kao neko pleme Kurda. Bez da uvredim, ali to je tako. Tako postupaju, tako funkcionišu i što je najgore, ceo ovaj modernizovani svet koji pokušava da nas sve onako kolonizuje na jedan vrlo moderan način, na koga će da udari nego na ono gde je identitet jak, a to je upravo Srbija i srpski narod. E pa neće proći, dok je god, koliko god teško bilo, dok je god, ja sada želim da pohvalim i članove drugih nekih i pokreta i udruženja i srpske stvari, zaista niko nema taj sujetan pristup. Kogod se na čist i častan način bori za očuvanje srpstva, Srbije, tradicije, nacionalnog identiteta, mi ćemo uvek reći svaka čast. Kao što i mi to radimo. Isto tako, pošto ste me pitali za Kosovo, jako je iritantno kada neko na tome, a to se retrogradno da idemo unazad, dešava poslednjih 20 godina, na tome gradi poen. I znate do koje mere to ide. Ne, ja sam se prvi borio za to. Ne, ja sam prvi pokrenuo to. Ali nemoj, molim te, ne grade se samo poeni. Politički grade se i vile. Pazi, neko grade se i vile. Da. A šta je tu recimo pogubno? Onda sam se ja u jednoj prilici kada sam slušala takve nebuloze onako sarkastično našalila, pa ako ćemo ići tom logikom, onda bi Obilić trebao da vaskrsne iz groba i da kaže pa ja sam ovde prvi dao glavu, šta vi sad hoćete? Znači šta je poenta, poentarno ovog dela mog izlaganja je sledeće, nemojmo biti neljudi, nemojmo biti sujetni kada je nacionalni interes bilo kog karaktera u pitanju, da. Tu trebamo da smo ujedinjeni. Apropo politike, reći ću samo sledeću stvar. Pa upravo ovo što vidite što se dešava, to trvenje ljudi na osnovu političkih osnova, da je to čak došlo do toga, ja onako kada sa strane posmatram, vidim jedan moment koji je vrlo zabrinjavajući. A mislite na ovo što zovu izbori i to? Ne samo izbori, nego uopšte mnogo godina unazad, da su ljudi počeli šole da se dele, čak i ko se s kim druži u odnosu na to kojoj političkoj opciji pripada. Ma ljudi se razvode, bre, međusobno, zbog političke, bre, opcije. I šta je tu poenta? Pa to je upravo bio zadatak naših neprijatelja. Razjedini Srbe da se trveju međusobno, zavađeni Srbi, anulirani Srbi. Oni dobro znaju kad se Srbi slože kako to izgleda. E, zato je ovo političko trvenje i dovelo do toga. Evo, ja sad predlažem vama, vi ste srpska stvar. A mi smo antistres, pokret antistres. Da se ujedinimo. E, sa slažete li? Mislim, srpska stvar i antistres
i da se ujedinimo. Ako imate ideje koje se podudaraju sa nama, uvek smo otvoreni, ali zaista to čista srca kažem, za saradnju sa čistim patriotama i rodoljubima, i uvek ćemo, ukoliko zajednički možemo bolje neki cilj tako da sprovedemo, je. Nama nije cilj samo zarad samoaktualizacije, zaista ne spadamo u takvu vrstu udruženja, nažalost mnogima je to samoaktualizacija, pod krilaticom za narod zapravo je samoaktualizacija, znači pričam bez cenzure. Srpska stvar je drugačija, svako ko je čistog srca, rekla sam već, patriota, rodoljub, ako možemo zajednički mnogo više za ovaj narod, pa hajmo, da se ujedinimo, a ne da se razjedinimo ni politički, niti na drugim poljima, a upravo su to naši neprijatelji uspeli, da. Razjedinili su nas upravo ovom devijantnom političkom situacijom gde se ljudi trbaju, ne mi smo za ove, ne mi ne, smo mi za ove, zvezdaši, mi smo partizanovci, onda mi smo idemo ovo. Dalje, ne, ti si, političke emisije, u što su se gospodine pretvorile, da. Ti si izdajnik, ti si ukrao, ne, ti si izdajnik, ti si ukrao, tebe plaća ovaj, tebe plaća. Znači, ljudima zdrave svijesti i intelekta je to više degutantno da slušaju. Dođe im da zavape ljudi, oslabljeni smo, gladni smo, kradu nam teritoriju. Hajde da se ujedinimo, da vidimo šta ko može bolje, neko je bolji u ovom domenu, neko je bolji u nekom drugom, a ne da se mi trvemo međusobno. I srpska stvar je tu za ujedinjenje Srba, podizanje nacionalne svijesti i plasiranje one srpske nacionalne sloge. Tako da mi je jako drago što sam vaš gost i što je srpska stvar po svojoj strukturi, načinu delovanja i osjećanja zaista jedna patriotska snaga koja jača i koja će se boriti na jedan kulturan, savremen pristup da vrati Srbiji koliko je god to moguće, a borit ćemo se ono drevno, tradicionalno, da kada podignete ona, opet kažem, skupljena srpska tri prsta, kada poljubite srpsku zastavu, kada kažete ja sam patriota i nacionalista, ne znači da mrzite drugi narod, nego da samo jako volite svoj. Tako je. Navešću jedan primer koji je vrlo iritantan. Pa stvarno dođemo do utiska da se izgleda to samo Srbima anulira pravo na isticanje nacionalnog identiteta. Uzmimo primer kada je pevačica Beyoncé pred američkom zastavom pevala himnu itd. Šta je to nego američki nacionalizam? I to je u redu. A kad se u Srbiji podigne srpska zastava i neko zapeva, ko to kaže, ko to laže, Srbija je mala ili sa Kosova zora sviće itd., to onda ima konotaciju od pojedinih struktura ovi nacionalisti, ove patriote. Pa izvinjavam se, gospodo, ali ako živite u Srbiji, ako volite Srbe, ako volite Srbiju, ako volite svoj narod, pa ako niste nacionalista, opet kažem onaj zdrav format, objasnila sam ga, ako niste patriota, pa vi ste onda neprijatelj sopstvenog naroda. Da, ali imamo, eto, sudbinu našeg trenera omladinske reprezentacije koja je osvojila prvo mesto u svetu. Kada su se vratili ovde u Srbiju i na velikom skupu dočeku tih prvaka, oni su se zajedno krstili i zajedno molili Oče naš na glas sa 100.000 ljudi. Da li znate gde je danas taj čovjek? Da li vi znate i srpske stvari gde je on danas? On je naravno smenjen sa pozicije tog trenera i on je otišao i živi sad trenutno u Čikagu, tamo vodi neki lokalni fudbalski klub. Znači, to je sudbina jednog rodoljuba, jednog patriota, jednog pravog misionara koji je znao kako da napravi taj duh pobednika među svojim momcima, kako je znao da ističe to što nije... I to mu je nagrada za to. I nagrada za to mu je, tako je, nagrada za to što je uradio je bila da je završio tako kao trener jednog tamo lokalnog kluba u Čikagu. Znači, eto, to ti je Srbija, to je taj kišobran i gromobran, to je to što sam ti spomenuo, da to srpski narod nema, da je srpski narod u svoje kaste izdat, ja moram to ti kažem iskreno, a ta kasta je upravo ta po, da kažemo, konvertitska ta priča trenutno koja se prodaje naravno i za pare i za imovinu i za moć i za vile i za sve, i oni prodaju sve, misu i Kosovo i Srbiju i Maticu i ljude i sve živo unovčavaju i naravno ovo što ti kažeš lobiraju, to je nova reč za izdaju, mi Srbi znamo dobro šta je izdaja, oni su to tako moderno nazvali lobiranje, naravno ukinuli su zakon o izdaji, veli izdaji, da niko ne bi mogao da bude tu po tim osnovama suđen, krivično odgovara i tako dalje.
To je sad ta problematika ovdje kod nas u Srbiji. Problematika, ali ja ću opet reći jednu stvar. Fokus je na narodu. Sve vlasti su smenljiva kategorija, pogotovo 2000. godine imali smo ih mnogo, da ih ne komentarišemo sada. Srpska stvar apeluje na tu, upravo što ste rekli, narod. Da. Kada se probudi svest u narodu, kada narod progleda i kada ne da na svoje, ima li veće sile od ne, naroda? Pa naravno da nema. Pa eto, mi budimo ovdje ovaj narod, evo, 6 mjeseci se radi o reciklaži, 1,5 dana pre toga se radi o snage naroda. Naravno, narod je meni najpreča stvar i po definiciji moji slušalci znaju da ja ne dam na moj narod. A naravno, da bih pomogao mom narodu i da bi ga doveo do toga da otvori oči i da pogleda šta ima pred sebe, naravno moram i da ga hrabrim. Ja kažem ovdje mom narodu, moj narod ima pravo da izađe na ulici, ima pravo da izađe ispred svojih institucija, ima pravo da ukaže ljudima kojima je dao poverenje da vode ovu državu, da to ne rade kako treba, na kraju krajeva mi ih i plaćamo za to. Oni su uokvireni zakonom, ustavom i tako dalje, i čim primeti narod, oni idu van tih okvira koji im pripadaju, treba da ih upozorava i tako dalje. Pa mi to imamo posljednjih 30-ak godina. Da. Da se ne vraćamo sada u doba komunizma koje je tek imalo svoje razorno svojstvo po mnoga pitanja i po samo srpstvo, ali mi to imamo zadnjih 30 godina. Zato opet se vraćam na rečenicu koju sam izgovorila. Pa zar nije zdrav razum i zaključak, suma sumarom, cele naše priče? Znači, smenjivali su se vlasti, situacija u društvu ista. Pa znači, poenta je menjati svest naroda, to jest pojačavati upravo to što i vi radite, buditi je. E kad je narod probuđen, opet kažem, na jedan konstruktivan, ne na onaj destruktivan način, onda vi ne možete, opet da upotrebim žargon, jer ste ga i vi upotrebili, da mu prodate ili podmetnete tek tako nešto. Da. Ali ako se narod sam uspava, izvinjavam se, onda i mi kao narod snosimo odgovornost situacije u kojoj smo, ako smo uspavani i nacionalno nesvesni i nepismeni. A ja duboko verujem, ne zato što sam puki, verujte, idealista po prirodi, ako to suštinski negde jesam, ali verujem u taj srpski DNK kao što i veruje srpska stranka. Da to može to... da se probudi, da se razbudi i da se onako nacionalno okrenemo pobogu. Niko to, oni to, to jest mnogi to pogrešno interpretiraju. Ako se okrenete tradiciji, nacionalnom duhu, vi se hermetizujete kao društvo. A ako se otvorite ovo što ste nabrojali, razne devijacije koje nam dolaze sa zapada, vi ste onda moderni, idete u korak sa svetom. Nije tačno ceniti sebe i svoju tradiciju za koju bi mnogi narodi dušu dali da imaju, pa je nemaju, pa moraju malo i da je filmuju ili izmišljaju, pa je kradu i tako dalje, i toga ima. Srbija je ima, pa neka je upotrebi onda kao iskonski resurs u samom Srbinu da probudi to svaki Srbin. E onda kada je narod osvešćen, ne može tek tako da mu se ispira mozak, ni reality da, ali moramo da delujemo preventivno, ali pazi, sam narod kao narod, ako dozvoliš preveliki uticaj medija, manipulacija i mantri koje se šalje, i dozvoli da se vrši na njime specijalni rad, psihološki i tako dalje, ti ga automatski ugrožavaš. Znači, postoji ta preventiva koju narod smatra da ona postoji, jer on smatra, narod smatra da živi u državi, da ga ne vode izdajnici, nego da ga vode pravi predstavnici srpskog naroda, to je taj kišobran i gromobran, i da ga oni štite od takvih eventualnih eksperimenata i uticaja. Međutim, mi moramo da priznamo, ja i ti, kao pravi patrioti i rodoljubi, da u stvari ovaj narod nema tu preventivu, nema tu zaštitu od kaste. Znači, nema, jednostavno nema. Ovdje je pušteno da medije sa frekvencijama kupe stranci. Stranci kreiraju svoj program. Taj program je pun tih mantri manipulacije, upravo koji idu na to da se briše ta nacionalna genetska vrednost srpskog naroda, i upravo tu se i dolazi do tog uspavanog naroda, jer je prepušten tom uticaju. Tačno, prepušten je uticaju, ali je upravo sublimacija, kada sam još na početku, pa imam potrebu da se vratim u prosto opisu zalaganja srpske stvari i srpske stvari kao nacionalnog udruženja, izrazito patriotskog nacionalnog udruženja, upravo je to i naš cilj.
da ne dozvolimo da se narod osjeti onako kao opušten, što vi kažete, ni kišobrana, ni gromobrana, da, pa se osjeća, nego da osjeti da postoje snage, one zdrave, edukovane, obrazovane, mlade snage, koje, da, idemo u korak sa svetom, ali čuvamo tradiciju, tako, da osjete tu, da, ja to bih nazvala prosto kontratast toj propagandi, tako, koja je iz tih kuhinja, sa mnogo viših instanci, verovatno mnoge ni vi ni ja ne možemo ni da zamislimo kakve su, mada je otprilike i to javna tajna, da se tako zatruje. E zato je bitno da smo što više složni, i to je poruka srpske stvari. Kad smo složni, kad smo osvešćeni, kad se ne trvemo međusobno, kad ne robujemo sujetama, da, pa da vidimo onda da će baš ta kuhinja Srbina tako da zakuva, žilavi su Srbi. Stoga, dok je god nas ovakvih, kad kažem nas ovakvih, ne mislim samo na srpsku stvar, nego uopšte na ljude koji imaju tu vrstu svesti o kojoj vi pričate i o kojoj veliki deo populacije priča, poenta je samo ih povesti u pravom pravcu. To jest dati im putokaz da postoji kontratas, da nije sve što je srpsko tradicionalno zamrlo i samo ako se ne globimo međusobno mi možemo mnogo. To je poruka srpske stvari. Naravno. Ništa, evo 21 čas, laditi se kafica, napravimo jednu kratku pauzicu pa ćemo da nastavimo. Može. I evo nas nastavljamo, naravno, sa Anom Đorđević smo ovde, srpska stvar. Ana, za kraj, šta bi poručila slušalcima, Srbima, Srbadiji širom sveta? Srbadiji širom sveta. Srbadija je bila i opstala, čak i ona uspavana, razbudit ćemo je. Nema tog Srbina, ali zaista onog čistog srpskog srca koga, čak i koji se uspavao, koga ne možete razbuditi na način, ako mu priđete na adekvatan zapravo način koji je njemu potreban. Ja to stalno ponavljam. Mi ne smemo da dozvolimo da naš nacionalni duh zamre, da svi kada se zaori Kosovo i Srbija, to sam takođe spominjala sa tribina ruskih navijača, čast i Poljacima i mnogi drugi koji su to podržali. Pa zar je logičnije da 20.000 Rusa, da uzmemo da oivičimo na taj konkretan primer, toliko srca, ceo stadion je u uskliku Kosovo je Srbija, a da mi iz Srbije nemamo taj i tekakav usklik. Tako da, ne samo za Kosovo, generalno za srpstvo, o svemu ovome o čemu smo razgovarali, o nacionalnom identitetu, o tradiciji, probudimo Srbina u Srbinu i neka Srbin Srbinu svuda, pošto nas slušaju i u dijaspori i širom sveta, gde god se vaša, da kažem, internet frekvencija čuje, a Boga mi se čuje, Srbine, daj ruku svom bratu Srbinu, pomozi mu, ne globi se, ni politički, niti po bilo kom drugom osnovu, ujedinimo se, tako smo najjači, nemojmo da nas ujedinjuju samo poplave, samo ružni događaj i ružne situacije, hajmo i dok je onako, da kažem, mirnodopsko vreme, da budemo ujedinjeni, da svaki dan pomalo tu našu tradiciju, nacionalni duh, prosto održavamo, da podignemo ta tri prsta, da pevamo naše srpske pesme, da ne mrzimo nikoga, Srbi nikad nisu bili narod koji mrzi, niti će ikad biti, ponosna sam na to, ali da znamo da cenimo i da branimo svoje, a to je pod jedan, mora da krene iz matice Srbije, da bi se širilo ka dalje. Ukoliko mi ovde u Srbiji, kao narod Srbije, budemo uspavani, kako mi onda mislimo da taj prenos, nacionalni energetski prenos i podizanje svesti duha prenesemo na one tek koji nisu u Srbiji. Prema tome, manje svađe, manje sujete, to je poruka srpske stvari, manje tih unutar trvenja, opet kažem, bilo na kom osnovu, političkom polju ili tako dalje i tako dalje, budimo ujedinjeni, budimo složni, u teškoj smo situaciji, tekako da, ali poenta je, ne menjajmo samo vlasti, nemojmo samo stavljati fokus ko je na vlasti, nego menjajmo društvo, a to je ono za što se srpska stvar zalaže, a default svega je, pa logika stvari nameće, što je zdravije i nacionalno osvešćenije društvo,
imaćemo i adekvatne vlasti. Da. Hvala vam puno, živela Srbija i puna je Srbija, osluškujem impulsi sa narodom, komuniciram mladih, obrazovanih ljudi koji su velike patriote, koji su velike Srbije onako srcem, koji su u stanju da brane svoju zemlju, koji su u stanju i tekako da vole svoju zastavu uprkos teškoj ekonomskoj situaciji i pritiscima s kojima se generalno suočavamo kao zemlja, jer smo uvek na takvom smo prosto geostrateškom, geopolitičkom položaju, da smo večita meta, i to je od vajkada bilo tako, ni danas nije izuzetak, samo u modernizovanijoj formi. Poenta je ujedinjeni Srbi, složni Srbi, nacionalno osvešćeni, možemo, razjedinjeni, posvađani, nacionalno otupljeni, ne možemo ništa. To je poruka Srpske stvari, u ime njih prenosim zahvalnost na ovom gostovanju. Još jednom kažem, Srpska stvar će se boriti za očuvanje nacionalnog duha, identiteta, za svoje projekte koji su u cilju toga, i živelo srpstvo i Srbija, i ponoviću, biti nacionalista i patriota svog naroda je čast, a ne nešto drugo što pokušavaju da nam nametnu. I želim svima svaki blagoslov i svako dobro u ime Srpske stvari. Ništa, hvala Ana puno. Ovo, eto, Ana nam sada ide, a mi naravno nastavljamo sa Reciklažom sa Šoletom, znači jedno dve pesmice. Ajmo ovu, ovaj, Sine, ono, znaš, Sine, ono, kad te zovu sa Kosova, braću. Da, evo nas, nastavljamo Radio Reciklaža, naravno telefon znate, 2628093, ovaj, pa naravno interesuje me ako ima neko vest, bilo kakvu vest vezano za ove ponovljene izbore, šta se gde ovaj, desilo, ako se šta desilo, a ako su ovo uopšte bili izbori, jer su bili izbori ovojče? Koliko dana ovo traju izbori? To ne znam, znači mjesec dana. Ili mjesec, ja, skoro mjesec dana. Znači, do idućih godina. A Riki je riknuo, ili riknuo Riki ili se... Kao riknuo je, kažu da je riknuo. A šta je sa Zavodom za statistiku? I on je riknuo. I on je riknuo. Svi su poriknuo. I zavetnici riknuo. I zavetnici riknuo. I Zveri riknuo. Svi su riknuo. Ali Vučiću nije... Jedino on nije riknuo. A on nije riknuo, ali je rikao. Čuo sam da je rikao. A da, da. Dobro je, naravno, dragi moji prijatelji, dragi slušaoci, slušaoci Radio Reciklaža, izvolite, javite se, 2628093, da čujemo vaše mišljenje, ko je riknuo i da li ovaj, ima ovih večeras riknjavanja. Halo, dobro večer. Dobro večer, Slavice Smetanka. Gde ste, Slavice? Hristos Vaskrse. Vaistinu Vaskrse. Jeste proveli lepo uskršnje praznike? Jesam. Jeste se odmorili? Odmaram stalno. Pa dobro, mislim, kad su praznici u pitanju, onda se baš... Znam, znam. Da. Dobro, šta ima kod vas? Pa nema ništa. Nema ništa. Evo nas, mi nismo radili nekoliko dana za Uskrs, evo radimo. Danas smo krenuli do 18 časova. Imali smo ovaj pun studio, celo večer goste i tako. Slušala sam i dobar sam gost i... Ana je dobro govorila. Pre Ane kako je bio? Pa pre Ane je bila Dragana i pukovnik ovaj, kako se preziva ovaj pukovnik sa, sa Košara? Ljubinko... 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 Đurković. Đurković, pukovnik. Sluša. Da, da. Da. Pa što da vam kažem, ovaj... Slušam i dobro je ovaj, da imam jedino vi što ne ponižavate Srbi, inače, evo danas sam isto uključila Milana, slušam, ali ne propušta da ne ponižava Srbi. Danas je rekao da nije bilo Tita, ko bi Srbima bio kriv? Čovjek je čudo, da. Ali to konstantno, gde god je bio na medijima, on vrša po Srbima. Ponižava nam tam. Recimo, danas je još jedan biser bio, pre nekoliko meseci je izjavio da nikad nije napisao molbu da radi. Da. A danas je rekao da nikad nije napisao zahtev za dečji dodatak. Da. I onda je neko se javio kao ne treba da rađa decu ako će da traže dečji dodatak. I ja se ne slažem sa tim. Da. Da ljudi treba da uzimaju
oni ne znaju ko sve uzima dečji dodatak. Da. Na kakvim primanjima. Da. A ljudi koji su ugroženi, da mnogi nemaju pravo. Da. Tome se treba čuditi, a ne, ne treba da traži. Pa ne znamo od čega taj čovjek preživeo i živi. Ako nikad nije napisao zahtev, molbu da radi, nije tražio dečji dodatak. Meni je jasno, zato mi imamo manja primanja. Da. Zbog takvih koji nikad nisu tražili posao, ne treba im ovo da radi, ne treba im da... Ja sam Boga mi tražila posao. Pa naravno, dobro, to je logična stvar, to je svako ko u životu... Ali to je ispiranje mozga, onako, ponižavanje. Pa dobro, verovatno je plaćen čovjek da radi tako i on tako radi i to je to. Šta sad da vam kažem drugo, ja ne znam šta da vam kažem drugo. Pozvao ga Hrišćan i rekao mu koliko ga plaća Goran Vesić. E, onda je on Hrišćan nazvao Magaretom. E, dobra emisija baš. Baš dobra emisija. Hvala vam, Slavice, što vi nama tako javite te bisere, da mi možemo da znamo šta se dešava. Pa znate što ja nerado to opisam, jer znam da će svaki put da me iznervira, jer uvek, baš mu je napisana poruka, ne menjaš, kaže, temu. Kaže, pa ne menjam. Da. Ali, znate šta, treba i čuti takve ljude, šta misle i šta, kako deluju Srbima. Pa naravno, da. I mislim da trebamo mi Srbi da znamo da se, mi se borimo za Srbstvo, za našu zemlju, ali treba i da naučimo i da se štitimo, kako da se zaštitimo. Naravno, da. Naravno. Od ovih unutrašnjih. Da spolja mi znamo šta ko radi i kako, ali treba da znamo do naših unutrašnjih nekih da se zaštitimo. Da, da, da. I u stvari, da to bude. Ja bih da spomenem generala Rastka Mladića. Vola bih da se napravi jedan protest, da puste čovjeka, da dođe kući, da se leči i da... Svi mi znamo da on nikakve zločine nije činio. Da. Čak je štitio muslimane odvratno od onih koji su... Možda mu je to greh što ih je zaštitio. Ne znam šta da vam kažem, Slavice, na to. U svakom slučaju je na velika... A naravno da se sećamo i kapetana Dragana. Velika nepravda. Hvala mu. Naravno. Ali imate li neku informaciju u kakvim je uslovima tamo, je li ima kontakt sa advokatom? Sad su bolji uslovi posle onih naših akcija i aktivnosti kad smo mi to bacili. Da, sad je bolje, brane ga advokati odavde iz Beograda, sve je to sad u redu i pod kontrolom. Ali znate možda kako se ponašaju prema generalu Ratku Mladiću? Znate kako, Hag je Hag, tamo se ne ponašaju, zatvor je zatvor. Ne može biti dobro ponašanje prema Srbima, dovoljno je da ste Srbini, to vas istog momenta stavlja u problem. Da. Ništa, hvala vam, Slavice, puno, pa se čujemo, tako? Pozdrav svim Srbima. Pozdrav, živjeli, hvala. Eto, bila je ovo naša slušateljka Slavica, naravno, 262-8093, radio reciklaža, reciklaža sa Šoletom. Izvolite, ko ima neke vesti o ovim rezultatima, ovih takozvanih produženih izbora, su ovo produženi izbori ili reizbori sad, kako da nazovemo, nulta tačka. Reciklirani izbori. Reciklirani izbori, ali su slabo izreciklirani, da, 12 dana, pazite, 12 dana. Jedna Indija koja ima milijardu ljudi odradi izbore za 3 nedelje, a nama treba 12 dana. I ti se sad pitaš gde su rezultati u 9 sati i 20 minuta. Da, mnogo očekujem, mnogo tražim, da. Mislio sam preliminarni. Da, možda, otko znam, da. Možda je Rik riknuo, pa je rešio da sad to uradi malo brže, malo bolje. Da. Naravno, mi smo imali danas pun radni dan od 6 sati od 18 časova. Đorđe Lalić nam je ovdje imao goste, vodio emisiju do 20 časova, onda mi od 20 časova sa Anom Đorđević, Srpska stvar. I evo sada reciklaža sa Šoletom. Izvolite ljudi, 262-8093,
Skype adresu znate, radio.reciklaža. Izvolite pa se javite, nismo se čuli ovih dana, bili su uskršnji praznici, hvala Bogu, evo ide nam i Sveti Đorđe, Đurđevdan i tako dalje i tako dalje. Lepih vesti. Da, znači niko nema da nam kaže šta je sa Riknjajem, sa rezultatima. Baš me zanima. Da, naravno ja sam otišao na put u subotu kad je bio onaj protest ispred zgrade Rika. Naravno bio sam prisutan, pre puta sam morao to da obiđem. Po moje proceni okupilo se negdje između 4 i 6 hiljada ljudi, ne mogu sad baš da budem sigurno tačan, ali tu negdje od 4 do 6 hiljada ljudi. I naravno, ne računam one na Bini koji nisu ljudi, odnosno bili su na Bini isto neki ljudi, kaže Čeda je bio na Bini, Tadić je bio na Bini. Njih nisam brojao u ove 4 do 6 hiljada ljudi, to da znaš. Da, ali dobro, to je to. Uglavnom, bunili su se. Ja ne znam što se oni ljudi uopšte bune kad je ove izbore uopšte ne bi priznao. Ja bi ovo sve poništio i raspisao bi nove izbore. Ovo meni, mislim, ne liči ni našto. Ali dobro, da. Ko tebe pita. Da, ko mene pita. Pa tebi ne liči. Da. A ja kao, ali da ću ja da kažem ovako, da sam ja neko. Kako bi ja to sve... Ali ti si niko. Da, da sam neko, ja bi ovo sve raspisao ponovo. Da, naravno, sve to tako. Što se tiče nas, tu smo, evo, ništa. Ajde, malo ljudima muzike, možda smo dosadili sa pričom. Može. Da. Da, evo, čuli smo iz Dveri, jel tako? Da. Da, da su prešli cenzus, da su ušli u parlament. Da. Eto, imamo informaciju da su sabiranjem glasova stoji 15 mesta. Dveri zaradile taj potrebni broj glasova da mogu da pređu cenzus i da su prešli cenzus i da su, znači, ušli u parlament. Eto, to je ta, da kažemo, vest. Večerašnja vest, da. Naravno, nismo se još uvek preselili, našli smo prostor gde ćemo da se preselimo, imamo tamo potrebe da uradimo neke stvari, da odvojimo tako glugu sobu i nešto da okrećimo, sredimo, doteramo. I naravno, u tom smislu ćemo narednih dana raditi. Dok se to ne obavi, radit ćemo naravno odavde, radit ćemo, naravno, telefon ostaje isti, Skype adresa ostaje ista, sve ostaje po starom, samo što je radio, eto, u preseljenju. Da, pripremamo tamo da to bude što, da kažemo, bolje, da bi mogli da se preselimo. Eto. Šta da vam kažem, vidim da večeras niste baš orni puno da zovete, mada, me i ne čudi uopšte. Želim da vas pozdravim sve, naravno, sve Srbe širom sveta. I šta da vam kažem, eto, pomozite ovaj radio kako možete, ako možete i koliko god možete. Naravno, potrebno nam je svaki dinar sada, pošto pripremamo tamo taj prostor gde ćemo da se preselimo. Pa vas molim, naravno, ako možete, da nam pomognete koliko god možete. I to je to. Hvala vam na svemu, hvala vam večeras na slušanosti, slušanost je bila odlična, pa se čujemo onda sutra. Živjeli vi meni, živjela nam Srbija.